moraš. Ajmo me trolat ovdje. Ready, ali neće da mi on ready-a. Vidiš, ja on ready, on ready. Jak si pička laža. Svega mi, gledaj laj. Evo ja sam on ready, aj sam. Meni piše ready, alo. Ulazi nam. Ne ulazi. Ulazi i piše. Ja ulazi, čujem po zvuku, piču mi. A čekaj sad. Sad ću ti kažem kako piše. Loading content, to piše. Vidi ovo već 3 komentara na live-ima. Pozdrav, gdje si Mato, što bi se GTA, ne mogu sad da namještam settings i na shooter streamam narednih mjesec dana. Like live Mato, murk x za like live subaj sektor odiš napišiš ti gdje sam. Strahinja, like live subaj sektor odiš napišiš ti gdje sam. A GTA, brate, easy pika se. Od jutra pa mjesec dana. Ja i Aleksa veljte. Jeli Alex, jeli? Ne. Što? Što? Jes. Niko. Kada daješ moda? Kad budeš aktivan? Kad ti majka prne, tu tada. Evo je Vuk upali live, isti sekund. Jeli bez tem? E, ne mogu mu lajkat. Sad čekaj, da se dođe. Spra nas. Lajkajmo lavi pičko. A oči debilu jedan. Sada ću moja lajka skriči preko. A meni? Hehehe. Sada ću ono tebe glave, sve moje glave. Jeeeee! Ti će dereš majn. Ja sam radio, ulazi u game. Neće, ne Vuko video, zna se ko je Bog. Vidio ovo će pališe, Vuković igri u Andara, Vuk i Dile. Napravili taj sandvič, bolon. Aj sam mi lajk u live odmah. Odmah, ovoga tren. Aj sam mi lajk u live odmah. Odmah, ovoga tren. WTF? Odmah, ovoga tren. Na. Samo ono da šaljem sam sebi s drugog Instagrama thumbnail za GTA, znaš ko je dobro? Ovdje pa šaljem? Šest lajkova. Gde ga? Već. Znaš, ono kako smo se sad smijali za Kneževića, znaš, u me boli igre ili nešto tada? U mene boli kurac nešto. 7 lajkova. Hvala. Ne mogu naći. Čekaj Vuku da lajkam. 8 lajkova čudo. Hvala ti. Hvala ti balan. Če mi ga ovaj thumbnail GTA. Keveti. A nije ovdje vam još daleko. Evo ga. Kako se zoveš ti biš nister? Alex je bilo na to kako sam mislim. Če li vlazi to da nas u game? Slušaj, ako je kante pađu onaj opet, moramo da promijenimo parku. Aj pogledaj na isto. Pogledaj. Dobra. A? Pa eno, muka me da pravim drugi. Aj najbolji šta ću. Aj igramo duo ove challenge da pređem, a?
Sa ne idemo, koji je najlakši? Imamo jedan. Da pređemo 5000 metara s avionom, dobro, da srušimo statue onoga crackshota, ne znam ako to je jedan skin. I da srušimo 10 buildova od neprijatelja s avionom, easy. Kako se jede, a? Njam, njam. Kako mi nerao kam ima tu ili vuku lajkujemo laj sa ovih akaunta, a ono i nikad se ne zahvale. Yoga Sparkle Specialist. Sezona 2 skin. Ale damo na kjeli, gdje na kjeli? Misliš avion? Ja tebe nizvi? Ođe, jel ja tebi? Da. Ajde, moš. Šutra. Na poligon. Kako mi ne ravaj što fleksu ima da gubim odmah. Ojo. A čime fleksa? A Denso imamo nešto pa OG kao. Ja vas je. Idi otvori često, otri challenge ti. Naš unutra, no ko će se otvori često. E, shooter event. Gdje? U fort. U koliko? Nema pojma. Je li na času 0-0 ili sutra? Ma nema pojma, druže. Ne znam, ne mogu to gledat. Vjerojatno ni event, no to ono kao event samo će padne snijeg. To vjerojatno je tako. Svi 100%. A boli mi briga. Iskreno ja ću igrat gita. Pa nema ono da se gleda, je li nego samo... A će su avioni nestali? Ti debilu jedan bolest. Meni se nisu bili učitelj. Ajde da će otvoriš čest za challenge. Imaju dva, ali nisam tako. E, sruši ovo, dođe ovo. Evo ti je challenge, da srušiš ove glavanje. Ja srušio svakog. Dobio sam. A, možemo da asistujemo jednom drugom. Čekam, sad ti još. Skoliko ima goriva? Kako? Ne pišu im stan. 50, a ne moj sprat. Taj može se vozi. Uvijek ovaj? Ulazi. Može biti. Ovaj ima najviše gore, vozi ovaj. 75. Nek ima. A ćeo. Ne mogu turbo da koristiš, zato što onda tršiš praviš. Ne znam da vozim baš dobro ga gledam. Neko ne spita. Ja, brate, vidiš me? Evo ti Dennis. Evo ga, ja pređu već 500 metara. A ti mi dilaš damage avionu! Neće više. Idemo solti da srušimo buildove. Ajmo da ovako kao muziku. A nam ješ da sviraš budovno. Sviša! A vamo je tiltat, brate, gdje mi idemo. Pa čekaj, u zgradu da uletimo. Ne no, znaš ono kad bil da neko. E pa moraš da pokušaš da mu uništiš buildove. E gledaj nam ono drvo. Srušiš buildove te. Što ljudi izbuildaju. Biš, je veliko, biš. Štura. Artiraj. Ovo ne se provlačem između ovih zgrada. Gle mene. Gle ovo, između drveta. Ronald. Između drveta, ali je bro. Gdje se ja prošao? Uuu.
Ne. Sad ga nam izleti neki ovdje dan best. Moguće da niko nije bil da. Ajdemo Pleasant, mora biti Pleasant. Da! Reči mi! Brzo ću. Pleasant. Moraš da gasiš? Da ne. Ja moram nešto da uradim, a dobro imam vremena. Ne, imam goriv. Ja imam. Moguće da niko nije bildo, aha, nego ga. Pucaj ovo kameno. Bro. Još. Još jedan fali, alo, još jedan. A evo drveno ovdje, evo ovdje. Pucaj evo ovdje. To je to, prešli smo. Ajde, pa prši 5 metara. Dobro, pa vozi, treba nam još jedan, još 500. Stani da srušim ovo, evo ga challenge. Debilo, kako je skočio. Stani, ovo da sruši. Jesam ti prešao? Da. A si ba, jes. Sad nije koliko treba zavoli kušuš. Nema, samo M-ku, znaš to? Ajde, treba još 10 metara, još 5 metara, još 5 metara, eto ga. Evo još je liša. Hoće od uđe, onda te, onda te čekam. Ajde, nema više god. Dođe na čovjek splash. Ajde, moj, 42, nabavi na kurac. On će dovozim heli još. Dođi, što ću dozmem? Što? Nije heli novi, on bi što skapira. Trebaš i ovo drugo. Treba je ovo najveće jebeno u master lupu. Kako pičke, ja ne uvjerim. Evo kako mi izmjelo što je dobio snajper. Što? Taman. Nek ti se sročao. Ne! A taj ti ima goriva. Ma, ful je. Jes. Sruši ga sam. Daj me tko je snajper. Ja. Da ćeš mi ih odma. A te mamozi, sve ću doći. Kako mi je propao live, moram da gasimo. Koliko? 10 lajkova za 13 minuta. Dobro, lagano, pusti smo. Dva čovjek. Ajde, posjeti Koloseum za 60 golda. Ti bači imamo. Ispaštiš iz auta ako ovo ubačim. Iz aviona. Evo ga, prešao sam. Kako vozaš? Nemoj da gasiš. Evo ga Mato, a Mato gleda, a Mato. Hvala vrt. Evo nam, onam, aj raša, ne sprdaj. Evo ga i ovdje. Uđi da mi dink. Ja sam mrtav. Kako nas počist. Dobio još jedan, ajma neki. Šta sam mu napravio, majke, kevu sam mu. Jao, ja imam jedan hilt. Jao, tekuh. Ćeo, brc. Neću preživjet, jao. Druga sam čaka, pitkic. Bačili su me sa šokvojeva.
Uff. Oj, ti skide. Kako mi si sad igra Rocket League, znaš? Pa nije ni malo. Moj den da napravim još jedan sandvič. Ali gdje pa je da pređe moj škičer. E, nema, sve smo preš, biram ja. A taj malo taj stream razradi, stavi na Instagram, stavi na. A bravo. Ja te počećam, ti streamer. Alo, ja ću jutro da pređem ovaj challenge. I valjda ću dobiti ovaj skin. A čekaj, čo da mogu li, update je, jel, na čas? To ješ jutro. Nije, ne znam, to je, a ko zna je li to scam ili nije, brate, ko zna. Samo zna da će jutro padne snig cijelu map. Dobro, ali imat će update sigurno. A neće imat, mislim možda i hoće što znam. Da ga, te ima odmah na čas oko 2, 3. A neće biti u 12 update, druže, što ti ko zna, možda ne bude ni update. Ja mislim u 2 da će. Tad nalazi novi shop i to pa. Ali ne znam, ne vjerujem da će biti update. Prate što pa kad dodaju novo, samo krene pada snijeg, neće to ništa, to ne mora da se update. To samo rata, pa diš bije. Ali ja tebe? Pa ne moji što da pričam, te ne biš bijet, jasno? Šta da pričam, ne moji ti da biješ batin. Smrdujem. Živ kako parlava, je ruski. To je ruski. Ja mislim, pojma ti ne. Ajde malo na italijanski mi priča, je? Ja ništa ne znam iz italijanskog, imam četiri, bratko. Dobar si. A ništa ne znam. Pa, super. Znam da kažem, ja sam Aleksa, i ja sam on Aleksa. Znam, ja to da kažem. I ja sam Danilo, ajde, sol ti. Vidi mene, ja izbačio ih na story, nisam stavio live, sam pikak, sad debil. Ništa novo. Ti batine malo. Super. Zabagovi mi sve ovo. Pih! Solti, idemo na klok. Na klok! Idemo, idemo. Digite. Ih, ja dobih nok. Padaj dolje, padaj dolje, da ga ne digne. Sada se pripremi da si još mengan. Aaaa, sveće! Dođe ovdje da ga dovršim. Lik pađa. Gdje je taj lik, brat? Jeli? Ja mi ga zavu. Evo, otoč. Bio, već čak. Jogu kuć, Dođi, dođi. O, ovo me uzao karticu. Ide bilo. Šiton. Evo ga novi, mrtas. Gdje? Kako da gdje? To je lik. Nije. Jes, čuo sam u korake. Aj, bježi tamo da izbači na story da sam live sam. Čekaj da jedem, davaj, uzmem green. Uzmem green. Ne. Sve sam uzmeš GTA, što ćeš radit? Mame, dignu pičku makinu. Kako loše igra, evo, tako je mene ubije, diži. Uh! Je to vidio, diži. Uco, koji te odneseri, majku ti ova. Požuri rašaj ga, požuri rašaj ga. Dva je zlata. Krekala, shield!
Kako je s ovim likoj? Čo, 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 čo! Saka nam ulete ovdje. Evo ti ovo! Jebi, jebi, jebi! Doći, doći, doći. Gav, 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 gav. Penjes. 114! Uh! Ti me, aj jebe, na, help. Vidi bota, vidi bota. Pozdrav Konstantin, hashtag jesam, hvala puno, brate, svako stvarno si. A dobri smo bili. Hashtag kurčino. Trebao sam ga trstat, kak' je sad debil. Kuku, prosuh, aaa, kuku, prosuh, vodu po krevetu. Ja. Samo raz, samo raz. Ne? Samo raz da dižeš jogi, a? Da vadiš jogi. Aj vadi jogi, aj. Jogi. Maću ovu kosterinu da bonem. Jes, a ovo što je prošlo kroz jogi, što ćeš s tim? Malo, da ti stvarno prošlo je kroz ovaj... Dušek, jogi. Jogi. Zašto je, jogi, zašto je jogi? Nino jogi dušek. Nino dušek jogi. A jogi dušek, zašto? Čekaj, alo, što znači jogi dušek? Ja tako kako ga ponovih 10 puta zaboravim što znači. Jogi. Zašto? A zašto jogi? Sad ću ovo da sklipujem i da pošaljem tvoje majici. Ajde misli. Ovo je to da više asijela, mene ne zanima. Aj kasi na live. Ćao ljudi. Nema gdje bilo. Što? Smore live. Ne znam, onda je smor kada ga palim ušao jes. Nama je sajvo. A što to košta da gledam, ne? Spravam se, što ne uzeti danas onaj PS Plus, nije mi bilo jasno. No moraš jutra. E? Pa da pa je pojeg. Aj, prožvakni. Uzem i gun za malo bez, bez... Dink! Bez stojke, jesta. Brš. Djena, jesi gledaš i kad onoga... Marka ću Mark. Aha. E? Ušta, na ljubav. Uđi, koji taktika nima. Dobar je. Što je dobar igrač? Fortnite igrač, a? Ovako debilo je. Spanam se, like to life, Hardex, pozdrav. Hardex. To je onaki dar. Hardex, jebuli te. Neka to. Finiš. Jujebo to je. Oni su neče. Na mongro, ohojonjo. Neko pita? Uh! Kakav lutić imam. Da me ne bi dignuo, por mi ovaj lutić. Popijem bigić. Uuu, krenžić. Prečkica. Iskrenić. Zdrabi. Da mogu da se porodim. Uuuu, like, ljubav, subscribeujte se, hvala. A zbira, ne, ta fora što ti ja nisam lajka, nisam jednog akonta, ne. A pati. Ozmem se, kažem, ne znaš. Za kunis. Ne, ti. Ajdi, lajk odmah. Ne, sveću.
Czekaj. Ej, za kurczyna. Dej batyny. Chodź. Super tam mam. Och! No, jedna lajka. Pogadaj. Szanis. Pogadaj sam. Lajka, lajka sam dzieła dan. Wiesz video kill? Wiesz video kill? Wiesz video kill? A ne, ako kolos neće zvrlan. Brat, poslušaj. Pozdrav, ice, sva lovkam. Subaj se like, like, tradiš napišiš ti gdje sam, brat. Riki, pozdrav ste. Ajmo da se ići. Aha, je, a. Lex. Nisam, kakav zadebel, nisam ga puka. Sada se rad, druži. Kara, koji on nisam stvorio, već mi klapad. Desita ima, Benzili ima. Za malo nokan. Nokan, jedan. 110. A leđe, debilčino glupa. Kako leđe? Ovo je me kita kroz id, majko sveta. Nek te znaš kako mi ne. Na. Ovo se znaš? 110, na. Je bolje. 110. 110. Ti henchmeni, henchmeni imaju života. Moraš da im četiri puta snajpaš u glavu da bi se bilo. Nije no, dva puta. Ne no, dva puta. Ali da, ono, ti je li sa pet. Jer je moguće, ovo vidi koliko me staviš sa healta. Kako mi je mi... Kako su veli gubi. Mogu samo, ne. Diži me. Ajde, diži me, ne smaraj. Evo ga dalje, isto bi še henchmeni. Brat moj. Precizno stopao se, tako je. A daj, dignuo sam te, na reboot. Nemo da livam. Neću. Dignuo sam te na reboot, lijepo, brat, ispoštovao sam te. Evo, ja ću te. Sad kaj mi pušti? Da si pošao. Sad držem sad do kraja. E, kikat ću te sad. Ako me digneš. Bogam, kura si vraći solo, rano još bolje da gledam pojde. Pa gdje si poš? La. Cringe? Daj da splašam kide. Nina. Opa. Što je? Molim. Vedi što je. Brat. Splinter taj cringe. Nije dobar momak. Dobar je Splinter. Gdje su ovih henchmeni da im se osveti? Mrš. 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 Bacite me mi sljedeći put ubi... Zon! Smećeno ti čudiš. Like, sweet, like, stream, subscribe with us. Aj sva lovskam, aj sva lovkam, jesi se brate soba i like a life. Tam, ali je baš cringe, što je cringe? Evo, Aleksa, veli ti jedan uče da si cringe. Mami kurac. Evo, to se Marko. Nešto prati i čodu druž. Dođi da me digneš. Ajma, 100 hilta, nemoj da mi spardaš. Ne mogu. A moš. Kako si ti kid zone, te ubija henchmeni, te ubiju šta je treće. Lik. Ne no, full damage. E, sad ću Jankovića da imaj. Nemoj Janković. Ako je ovo Janković, ošto brate. Ajde, dođi da me digneš, ajde, dođi. Još, idi još, idi još. Ajde, ajde, ajde! Ne možeš, ne možeš! Treba si da me digneš na 30 onda. Jakoviću! He? To si ti da... Jako ono malo smeće, brate. Poživljavam. Kako ti je onaj brat šupak, druže? Šta bi sad? Jaj, fuck, promaši.
Bo ljudi da se peca, alo. Daj, daj, daj. Alo, djede. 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 Aj, daj, daj. Evo ja kuć. Ne, zari da se kući. Ja, reko napolj. Alo, najgužu. Jede moguće ovo. Čakaj, čak, splešaj. Ne, više. Jedno ga to se... Baši, baši. Jer to će i paprika. Diž me. Besita ima, Benzili ima... Evo, veli ti, Aleksa, da si debil. Meće te ubodilo. Neka, neka, brte, nemoj to opišeš. Budi dobar. Pa na slavo, ja sam onaj party leader. Čekaj, mi pa naću ga se slavio. Neka, ne piši to, brte. Pa ćemo patit malo za kruk, šalim se. Ja, dobar to, dobar to neki, samo što... Samo što je dobar. E, zajeba, igrač. Gdje si šta ima, Benzile ima... Lazare, pozdrav, sobaj se like, like, trdiš napišiš tih sam, igram, vrte s drugom. Kako se zove, kako se zove? Ko? Pa što ti, što je mene, za mene pričao. Nešto, Ice Valovskam, ako znamo bi. Vidiš? Ne, može. Da ga svaki... Da, da se grindam u arenu. A ne, mogu. Imam 5k poena, ne mogu više da igram. S Marilom. Eno ga naj. Jankoviću, gdje si šta ima? Benzili, kako no? Gdje si šta ima? Benzili mina, kažu da voli da se vozi kao diva. To je to. Banan. A mene da čagaš? Koga to snajpi, tebe, a? A da jes. Dođemo dalje. Ubi me drože, šta dođe dalje, ben ti mater lupi. Ja se ušteka. Uštekaš se, epički se. Koliko sam te puta digao, jebio mi te usta. Dva puta kada si 300. Okle ti sad bombe, pička ti, makar mi lupo. Sad kad mene ubiju zato što sam došao tebi da helpam. 71. Ja si ima bouncere sve vrijeme, a mene ubija Thor. Uff. Upama. Tamanda pođem da sestim da dameš, pa za... Uff. Dolazim. Za koliko? Janković uradi, a i ti čudor, u stvari ili vas, to mi kvart uradi, ja ne znam, dolazim prsme, za sve to. To mi je Hilfinger. La! La. Gdje ćeš? Za Lazara, brate, sad ne možemo, sorry. Sada ti put. Like, like, like. Mhm. Like. Da. Like, sad ću doći. Samo popijem vode. Ako sam zatvorio vrat, ali... Čuješ? Ej, jebem se. Kada? To je kidovi? A? Gdje je čoda? Sad. Dobar youtuber, onaj, znaš mu ga? Da, ne. Sad će vrlo. Gdje si šta ima? Gdje se uzme najstariji skin koji ima? Gdje si njenja blavo pravi? Samo reći, ali si da najde će vodnosti. To, Janko, brat moj. Pozdravlja. Alo, momci. Alo, Monč. E? Ovaj veli da sam blavor, čo daj kika ga zove dobro. Vidjes, vidjes, vidjes. Ja pitak jedan sajt i veli nema. Alo. Čuda, čuda, molim.
Jebote, Varenika, evo sad ću je staviti, čakaj tu. Povjerujem, stavljujem na to da te zlatam. Ajde, stavite, radite, stavite. Varenik. Ajde, dolazim. Ojaja! Veli, veli Varenik. Varenik, čuješ joga, Varenik. Varenik je bitno. Sorry, ja ću staviti crnog aeromena, ne veljava, je zlatni leba. Ne veljava Varenika. Varenik. A Lazare, pa hoću arenu, ali sa drugarima. Zdravi Lazare od mene. E, pa čujete se. Kupih Varniku. Ovaj, da nije Varnika. Miljka, zapljuni me. Ozlja! Gdje ta blava vrtina, ali je blava da se kupi. Vidiš što ti je napisao, vidiš što ti je napisano, no poruka nije poslala. Možda je brisao što hoćeš, pogledaj. Taj, vadi se puno kurči, kako je brko? Brko. Brko, brko. Brkenzi. Uš. Pozdravite od mene u komentari. Aj, on te time out, a nisi mu treba to pisat, brt. Aj, a ne mogu mu čitati ime. A što je ovo zadnje rekao, nešto je rekao, a zezam se, imam tako nešto. Co zi? Zezam se, ovo je mato. A ovo je Matija. Bez majke, da, da, čim je govorio, ja sam mislio da je neko od naših druga to što je govorio splinjo, splinjo. Pitkice, jedna. Se splinjo govorio. Baš splinjo je da govorio. A kada ko će da igra malo? Ovaj samo da igra, kako je na koji? Nekaj lajma, a prepostavlja se na neko drugo, a zato što je rekao splinjo. Čim je rekao splinjo, pa meni se zna. Zevaš. To samo Mato govori. Gde si šta ima, bend ili bima, kaže da moram se da se muzika odiva, otvorena je panorama koža fina. Matu suba isti like a lie su toga account, ne no idemo lazy. Nemoj lazy brate. Poslušaj me. Neko, na koju ću ja ti idem? Poslušaj me na koju ću, poslušaj me, gifta ću ti. Hoćemo na šutra. Vala kad je gift u pitanju. Ja rekao malo šutra, pa ti idući. Sad vam dar ništa, jebi ga što nađe. Pa len, daj sam neđe. A koji ćuš da zude na fiziku? Dva ti. Dva, tava da rečem dva. A kako se ne srećam, ti su svi dobili dvojki. Niku ni dobio tri. I jes Luka i Sofe. A manje? I oni. Jedan iz tijos. Te počin. I Saša četiri, to je to da mislim. Džuro dva je bolj. Džuro dobro džak bi, jel? Dobar, najbolji džak bi, mislim, nije najbolji, ali ono, kurči najbolji. Dobar džak je bio, dobar. Ne, dobar, odlično, da. Taj pnula bio. Bio. Da se zjebala svojim bratom, ne znam gdje. Deši što ima, benzin i bima, kažu da može da se, da može da se može. Uja, bježim iz ove kuće, a, bježim. Bježi, Alex. Diži. Na očeć. Diži, alo. A paš da ću te dići, druž. No, kada sam 1-3. Ona je diži. Pa vrati se da ima mjesto ti, ga ne možeš hitat. Nube jedan, nubarski. Joga, joga. Ti je veli ti majko. Diži, Jankoviću. Dolazim ja sam. Jankoviću, beži ti rade. Nemoj, dolazim ja kod tebe. Jankoviću, beži ti rade. Nemoj, no, dobit ćeš kik. Neš, gore. Opa. E, di taj, to je tvoj? Pa da znaš da ti nije ono moj. Ono moj. Timaj se s njim, čučimo. Kako ne, vidio ovaj će stream sniper, mato. Nego biti Jankoviću. Neće. Opali dance, opali dance, opali dance. Opali dance, opali dance, opali rock neki dance, ajde. A ne, to ono da se čuje muzika. Tako. Kako drži neko taktika, kako bratova ti je taktika. Za crne dan. Polako, polako, neka stane u mjesto. Jogav, jogav. Ne, budalo. Kako je budalo? A viš da moj bačio mini da se mini, a debilu. Kako razmišljam to tako? Alo. Kako je glup, vidimo. 28. Vidio je bosta večera. Kako tebu ubija, Janković. Ovaj ti još te ima mjesto, ti se kriješ od njega. E, ja sam htio da stimam je Bengals, kad gledam. Gasi to!
Gasi, copyright. Ancora si budolo. Alexa. I'm a degram rocket. Ah, brat. Gasi, sto. I'm a creative. Možda ga staviš dok si u lobby, no. Ok. Rekao bi nešto, ali ono... Žan. Pitao si, ma, Janković je debil. Nisi. Jesi. Dobar si ti lik, pa neću. E, hvala ti. Kako je Janko loš igra, poručujem da je pička. I smrdujem u noge, resti. Pa znaš ko će nam ući? Polako. Čekaj, i vidiš. Na live stavio. Uđi, Aleksa. Uđi taj rift, evo ti vidiš, evo ti, evo, gle, i, gle. Uj, rift je bote, gdje ste vi? Ja volim da. Evo me, Aleksa, okreni se. Gdje si ti? Gdje ste vi, jebem ti? Ti se bar, ti se, gdje si? Aleksa? E. Gdje si? Evo me. Janko? Ja te brate imam čas, nego mi ti begaš. Ja ne znam gdje si ti. Brate, palen, dajte, na mene vidiš i mive, lempo. A ti si pao dolje, gdje si je balon? Kukuli, joga, debilo. A čekaj. A ja sam dolje skučio, debilo, vidiš kako? Im? Pa kako si došao do tamo? Fino. To je to, mačo. A ovo je skučio, sigurno. Aj, sad pa. Vidi mene, će pa da ček. Ajde, dođi mene. Ne mogu u planinu preći. Bači se dolje, eh? Hoću. Ajde, ne mogu doći do tamo. Ajde. Startaj, čudra, viš da je full. Ma ne startam ja, ovo je random, fill je. Smanjam ko brate je Srbija. Baš je jednak smanjam, toga je Srbija. A ćemo da se timamo? 16 nas. Ma ne, gledajte. 16 nas je, buraz. Vidji koliko nas je, ajde. Ajmo mi da se timamo na tower. Doćete na tower. Aj, ja sam ti ovaj dalje, ne putem. Ja se zbog Sagor. Ok. U zlatni iskar, daj mi li. Jedan dobro 105. Kako? 136. Dobro. 200 mi lik, da je, o, to bi ovaj nešto. 72. Ja ne mogu vidjeti. To, ali se nešiš. Koga specaš? Janko. Evo. Oh, 3, dođi vamo, Janko, ću jedan shot. Dođi 3 sniper, ovo. Triple dink. Mogu će čovjek. A to si ti? Jesam budemo. Ja te vidio da triple link, brat, nek ti se srećam. Hvala. Pa ne mogu lika ispod tebe. Ja, nego moram se nešto lak na brzak. Se ti lak u zonu. Kamo gral, brate. Kamo gral? Kak je brat svega, ili kamo gral? Oha, kam je ovaj dođe sa letjama bit će? A to si ti, Janko? A pa to si ti. Aj, a ovo je čole. Ovo je peni. Hoćete li snipe za fanove? Ajde za migrante. Jebem ti. Oni njega snipaže. Kuneti se, ja sam mogla prvi put snipe, ali sam je malo vratio po dupetu. Po dupetu? Koji ti je to pikeš, čole, pa koristiš, je li ovo na S9 iz zone battle pass? Yes. Imam ga i ja na onaj drugi pass. Najgori. Ne, čiji su mi još ti mi popeši za kamota. Znači, Božo istina je sve. Ajde, vata. Ajde, vata, ga vam. Malo ću onda liva, jer ovo kreći film. A, boli nas briga za mata, koga je u... Spremno se. Ajde, vata, kreći, liva. A, čekajte, malo bi vam za sekund. Ajde. Je to super, samo nisam pitao. Bak? Ok. Evo ga. Reči ima tu da upali stream da bi moga lajka. Ali ovaj put nećemo film nego obično. Ano, film druži.
Glupo, brate. Nije, brate. Brat moj, brapinjo. Ajde, brapinjo. Šta neće dođi, labo? Ne zda je pjan. Brknica prozva nas. Čak, kako je to? Svi VR-om na Andorino? Ima svi. Pa ti najzajebani. Ne, malo. Ja, pa je svako. Imaš... Aj, nemaš, imam ga ja. Imaš li zlatnog? Ema. A šta je zlatan? Ako mogu sam imam. Istorija? To da ne sam. Finio. Ja. Ajde, vajta je mrtio. Vajta, ja sam nekaj da mrtio. S kim on igrao? Creative match. Kako dobro. Gdje ste, momci? To, čole, pušta jedna rodnjake samo. Ko je to pušti? Ja, brki. Alo, ovo svira, ja li? Ja. Moj komšija, ne može da biti druga kopera, jer stavim ovaj harmonika debil. Samo je. Ja, vidiš? Ajde, dobro, ajde, dobro, ako dobim kopera i daš mi 5 eura. Lazar, ne znamo ćeš ti igra. Hoćemo da invajtamo Lazara. Aj, brki, to je to Lazar. To je našto ti govore da nam ješ da igraš, kad smo igrali arenu, ja i on. A ne ga pušim. Aj, ništa, Lazar. Zdravi ga od meni. Dakle, taj. Iz Podgorice je budalo. Iz Albanije. To onaj Pavićević. Ne vaj taj, grao te, vaj taj. Alo, Mat. Grao ti se. Gdje ste se sunite? Gdje se kidaro? Mato što ispsovati ovoga, grao te. Alex. Zajbava se. Ja da bi žmije, Mato. Pa će zajebajat tebi glavom, a? Hajde dođu pa ćeš vidjeti. Sva kjeru glupi. A, kjerčenu glupa. Čekaj, da će Mata da stavim kriški. Za mi stuču Mato i Aleksa. Jeste si ikad pobili? Jesi. I? Ko je uglavnom dobijao? Zna se jedan. Aleksa sigurno nije. Kajem sad da vjerujemo? Pa u fištika, Aleksa, brate, ti gledam. Ono me je pokoristi i fištika. Ne, fištika, ja, ako je meni fištika. Neko pa je radno še skinu. Ja sam redi. Šta si redi, ja? Ljubom. Ti pra rekao da bi te Mato izbio, Aleksa. Ali ja ti pra da izbijem. Oću. A ja sam pričao da ga izbijem, a kad izađu na polje... Pa, jesam li ga izbio najput? E, jesi joj najput, ali taj put je bilo prije 2 godine. Prije 2 godine to je bilo prije mjesec dana, kako je, Mat? E, veli, ja ide. Pa, mrs budalo, znači toga, trebamo sad da ga blokiram. Ne, ne. Bo Mat će mi išći utra fiziku, to je biti. Je tako si je probrat, Mat. Mato, Mato! E, dođo. Ne puštam ja! Gasi, pa gasi TikTok, budalo. Ne puštam ja! Ja sam se, ako sam ugasio se. Pa kako ti radi mene i jebilo se život. Pa streamaš li? Mato je na mene, Mato, streamamo se, Mato, streamamo se, Mato. Da se ubijemo ovoga, Mato. Čada, ne, čada! Nije to čada. Aleks, ajde. Yes. Još i taš jedan kuće, momci. Nemoj, drugi. Što ne sam se uvrlo, nisam da ja kuća, Mati, da. Čada, to si ti, to si ti, Čada. Kaže, Aleks, ej, kidi to malo veći nego što je zdravo. Nego to, nego... Malo veći nego što je zdravo. A. Pedačima. Pedačita. Pa ne znam. Račimo da će zbog tako i dobrih fora da dobije jedan gift. Mato, ovo sam ja. Pitaj ga ću mi nama se uvrlo. Pucam te ja. Pucaj evo ga što je na mene. Lik na tebe. Ne smijem sad. Bojim se da ne smijem. Nemoj mene! Aj, pucam te. Aj, Dinam umije da igra, jebeno. Ubijte Dinam, evo ga kod nas. Aj, jebeno, ih koliko ih ima. Dinam je najveći skin ko nemi se. Gdje ste vi imali, ko gledaš da je živ? Dinamo i Candy X. U nemi. Mani Borez.
On je 1200, ja mislim. Ne, nego 800, zato što... Ne, ne, jeste. Joo. Meno bio. Rekao ti je ti praćeš za 5-3 fizike, Aleksa. Znači, on će mi pomoći tako da 2-3. No, ti proživi. Ko, on nas te neće, zato što će on četru da mu pomogne. Praviš ju, nema me zebat. Pa idi u čelik. Mi smo više mrtvi. Da. Radi na mojemu zebatu na... Jogadinom. Koliko su ti dobri, mat? A vi dvojku. Ja, dva, a hoće odgovarat se nego možda poklonio si. Nije moguće da niko nije dobio preko dva rož. Jesmo slavo radili, češ ti? Zašto? Mak, tim, sobaj, sada kada klatično pićeš, što jesu. Tamo ko to te uče negativne brojeve. A dobra, Mato, to je bilo neće prije nedjelju dana. Ha, pa što se uzite pozitivne? Sprdan se. Jesu vidio. Ne, to je bilo pred mjesec dva, sad učimo dijeljenje i množenje. Ne daj bolj, spravo. Ja mislim da uče dijeljenje i množenje negativni broja, 100% to rade. To smo prošli, druži, to smo prošli tu lekciju. Ale kidere male, kidere smrdi ga. Aj pitanje nešto, minus 4 puta, minus 4, koliko je jednostavno? A to i ne treba, to i ne treba... Plus 16, brate, easy. Plus 16. Dobro, se naši matematike. Pa jeste, plus 16, debil. Pa jeste, Aleksa, jeste. Mato, mogli biste malo šale isto misliti. A laže, nije ni oznao. A nije ni oznao. Pa, a zna za to što plus i plus daju, minus i daju plus? A ne, nisam znao to, jer sari mazio. No, ti imalo da su pametniji, pa da smo se malo zabavali, jel? Kaj, mi s matke tamo jutros. Ja sam od vas kapiran, da, no, ja sam pametan. 25 lajkova, Harak ti dogasim live. Dobra. Koji traje harder je ko mene druži. Iće omato li oli skoči danas? Ubi ga! To je Danković, neš gore. Gasi! Čuješ i mat? Ka matki trok, dali mi gola, matki! Ja počuvam sam ja, slušajem. Eto ti slušaj. Skoči, alo, Mato, idi ubij ih. Koga? Novoga, Janković. Novec! Ja nisam pitao. Mato, spetate četiri lika, dobar si. Šest ljudi, Mato, pokaži da si bolji igrač. Sedam, aj Mato, pokaži ko si što si, osam, ajde. A ja ako neću jebem biti mater u glavu. Devet, speca, aj Mato, pokaži da si dobar igrač. Au, jebem. Deset ljudi, Mato. Gledate, Mato, 10 ljudi, ajmo. 12, Mato, ljudi. Dinamo na mene, kurac. Mato, aj 12 ljudi, pokaži da dobar igraš. 12 ljudi, nemoj da se osrmotiš, Mato. Mato, srmotić, pre 12 ljudi će da se osrmotiš tako. Kad bi ti začepio, možda bi mogao da igra. Da vidim ovoga, 14 ljudi će li si ono srmotit. Sramotit. Nekad ne bili neki. Ne znam što se naga 5-6 ljudi iz toga. A jesu, evo, nažalost. A
nije mu li bilo toliko ljudi dobro? Nije, bilo je sa 7. Izašlo ti je nekoliko ljudi. Ovo sam ja, Aleksu, ovo sam ja. Znači, obala, da. Ja, sam ja. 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 Ja, sam da mi je 200. Nemo da lažeš, ja prolazim pored tebe, držiš snajper, okrećeš mi si daš mi 200. Ajde, sam na sluka, od sad ti jebem. Tako, a te nisam. Alo, pikiksajte ga za kaznu, pikiksajte ga za kaznu. Druže, upio me lik bez razloga, ubij ga, evo vidi, ubij ga. Ubij ga za mene, druže. Čekajte, osveti me. Osveti me. E, mene, to sam ja, čuvajte, to sam ja. Ubij ga, Mato, brat, ubio me čovjek. Ded, jedan. Kako ste vi, kidovi, nećete da ga ubijete, on mene ubio. A zašto mi ga ubija? Zato što je mene ubio. Mene pucaš, Mato. Ne pucao se joj! Ti si me sam pucao, hitao si me pucao. Ovdje se lik iza nas, debilu jedan. A, nas kada, kidovi, on je 5 godina. Ajmo da igramo Among Us, ljudi. Ajde, ne. Ajde, da. A jebem ti sajrena. Toga, Ankojić, to me 200. Najbolj. Sam ja, gdje mog bro. Ovo sam ja, ma. Sprdaši me, druže. Ti, Ankojić. Hvala svako, ću 15 milijuna. Ma ja, Ankojić, ne mene, Ankojić. Mi se to ja hita, budalo. Kika, evo ga, Alejka. Ajde. A ne može ni duđe, Fili. Ovo ti je zola. Ovo ti govorio da si noob, Alex. A kikaj? Zola je livaj. Janković je vratio na odbude. Ej, Janković. Kikaj ga. Ušao je, ništa sad. A ne može da uđe, debilu, kako uđe? Ušao je, pisala je switching to spectate. Ima li ja mic? Ima. No, se postidio da priča. Imam. Ta neka priča, nešto... Nesreća je naživa. Ima li Mike? Ima. Mike. Michael. Ne priča. Pa to ja sad pitam ovaj radi, ima li Mike? Ovaj isto pita. Evo ja, koji ću kako si pametan. Ja ga ću ono sve. Uuuu. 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 Hoće li se osramotit pred 14 ljudi i ođe. Uuuu. Uuuu. Ustav mu napravi. Evi, ima ovaj glasni. Sad oviđemo, oviđeva igra, brate, od prve sezone na ovaj sva igra su bez Majka. Bez Jankovića i Janko, bez Nikola i Janko, šta? Nananananan. Sam još kopiratio me zbog muzike na telefon, jao. Čuješ te mi da? Na čujem ti. Moje FN čujem. Baš. A, kako je ova muzika raspala? Ali ako je dobro telefon. iPhone 1. Pa gasi to, Oli. Ja mogu sad. Če to me brato da ugasi to, ili je retardiran? Ja mogu sad. Ima neki problema sad? Ima problema. Nije do mene, brate. Gasi to. Nije do njega jebote. Šta ako neće sad? Jel da bićeš kik? Sjebam se. Druzi, gdje ste vi? Vas niti nema dobro. Ja sam na onaj klok moj. Uuu, ja ovo me igre kašil. Ajko je na mene. Ve... Mate, to se ja, treba ti killova. Sorry. Radi se ovo. Lik iz nas, vidiš li? Koji ste vi? Evo ga Zola! Ovo sam ja. Ajde, budemo. Otmutima. 180. A ne mene, Zola. A Zola debilu. A da ti znaš te? Ja ne mogu da ja... Ubij ga, Aleksa, ubij ga. Sorry, Zola. Neka si, a neka si. Zola. Zola. Neka si ga dao pali. Uh. Mato, ovo ga Royal Knight-a šli to ođe. Uh. Mato, ubij Royal Knight-a.
Така ма... Мато, нема да се срамотиш пред тро люди. Шитера, мајте, без свакок. Мато, нема да се срамотиш пред за мном и Алексом и... Мато, мало ти бага, а што мислиш? Мало. Мене не бага, но тебе то. Паплимо се горе, ајде, шитон, за фанове. А ќе сте ви, друже, што Зола вас се убија. Не, ја Золу, без тома паја. Ej, mrtko se, Zola. Moje mato, ti teka Aleksa. Aleksa isti je kada ti jednu rundu što si mi njaga, no vim što da pucaš. To nije trebalo bude for. A druže, vi Djoga, mjesto druga durče. Djoga, vi Djoga, vi Djoga, vi Djoga. Njegove zidove ne ti da, kako ti bez... Ovo je to ti neki. Kako je dobro ovaj skin, alo? Timeri mrtvi. Zeba. Malo. Kakav kid. Vidimo pikik, što je ovo? Zolu, a nije mato Zolu, no Zolu. Zolu, čuješ i ga Zolu? Zolu, bih majke. A nije isto Zolu, isto kao je, a dobro to je sista riječ, ali brate, isto kao patike i patike i patike. Ili patofne, ili tenisice. Ovaj tiknuti. Ili patofnice. Nije tenisice. Tenisice. Što ima, benzili ima. Da, ljudi, pogodi ih jednu pračkicu. Ja, brate, zapolje me... Ja iskreno nisam pitao. Meni još nije startalo. Ne mene, to je mata zato što je tiki dar, glupa. Ne, no, ali to sam zoli dao 200, to je to. Jankovic, ja sam na tebe. Nemoj da me bijaš. Moj ti mene, mačak. Sada, da ti je na stave. Veli mačak. A na ovaj tower nema nikoga. Čao, da ti na naš čuda. Ja ne znam gdje ste vi debili. Mene izlazi raše, mene izlazi raše. Mene isto napravi, što mi se vašta. Ovo se, ovo se! Vaš druža, ovo se. Kako je bačio ovaj bonus? Mato, da radim po tebe da mi malo pjaspaš. A to si ti, Mato, sorry. A svega mi čao da... Alo, kucaš u nas! A to sam ja, kide glupi ovo, nije. Nije čao. Roal Knight, shit on! Roal Knight, 145. Uuu, bravo, Aleksa. Roal Knight, nisam pitao. Janković, ovo sam ja. O, ti batine, Mato. Pa, što je pitan? Pored naš je lik. Kada nam to tu za kilo ova, brat? Ništa. Eto vam ga tu lik. Ajmo kod njih. Uvalih mu bombu. Evo ga izađi, izađi, 42 dink, 42 dink. 42 dink, spamajte ga. Nakilo se čovjek. To si ti, to sam ja. Nemojte me ubijat, veoma sam low. A to sam ja, bro. A kjeba si ti? A soli, Jankoviću, pa nije se ti je. Uh, javo me... Uh, to je što ja java, to je radio. Ja, Jankoviću, 200 roknuk. Slučajno je bil. A nisam ozbiljno htio namjerno. Znaš zašto? Lipo ovaj tri bilo koji su lezira na kući. Ja da bi ja Jankovića trapim. Ovo ste imate. Što za to? Imaš nešto hilova? Ja se čudim ko je ovaj što ima da mu gleda. Ne, dva slopera ima, je to je sve oribiti. A kako si ti umrao, Aleksa? Ne? Kako si ti umrao, Bola? E? Izrano. E? Niti li nije pomiru, niti li... Samo riječi... Ovo, pa ne bonser! Eee, mrtva vjeta nije! Moj HP, bukvalo. Ovo je campfire, rocam. Čo da tri hila imaš, e, moj čod. A treba se da mi daš nešto smrdojno. Ja najviše od nas ima kilova. 6. E taj moj. Ti da me osvetiš. Profila za fajka life. I ne bi majka rodinu osvetio, ne? Četite ovo, sad ću doći. Enti
to the B, M to the B, M to the B, M to the B, M to the B. Ne, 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 ne. Ja mogę cię. Dzień, dzień, dzień. Já jsem čtvrtý, já jsem zadovolený jsem. Já pět. Kako jste vy jsme a da vy hráte ještě no. Štán zaključit na tebe? Ne, druži, to vyhrám oka tebe, já tři. Ne, jsi tři, Alex jako tebe, jsem ubíjám ovoga, Alex, ubíjám ovoga. Čo, Janko, Janković, a nisi ti kod nas. Mato, ti ubija moga lika i ti podježe kakav tipički. Nije, sam like na mene. Jesi ti debil. Ono, ja, Alex se sad... Ja ga bježi on od mene. Zato ja ću razpredim. To si ti. Aaaa, ovo će mi brati. Ovo, ovo. Kako će ovoga Face Rangera da ubijem sad? Ne znam, znaš kako li ih rekao. Baš ne, daš na mene, na mene, na mene. Sa flink nokom. A da bi ti traje karta, a njesi neka će bi smrtali, ovako je rako. Gdje će odo? Ja ne znam gdje da lendam. Baš odzaj, ja ne želi. Da bi se ovdje ispalice, kako je kuru iz svega. I ja si isto riftam dobro. Ja kempam ođem. Udo. Vi se ubijajte, Aleksa mrtav, ili ovo? Ne jedno. I je živ. Ne baću ti još. Jedan X impulsa u zonu, idem da ga, idem da... Rad, Fort, 1, 2, 4, Fortnite, tako se zove. To je, vi nas dvije za redu. E pa neće više. A čo da ti pjeska? A čo da glupi? Ajde, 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 ajde. Ajde, čo da ovoga dobijem. Dobiješ, jel da? Što si ti? Budeš im obio. A ne, a druže, pazi. Mogu slučajno da puknem jer ne očekujem. Mogu da puknem. Leđa! Maxi, Alekse, pogodit ću tebe. Ne! Aj, to da me obi bolno, glupo. 64, 1 HP, dead. Da, ajde. A Maxi, odvojimo se, ja ću te slučajno pogoditi u bikini. Ajde, krca, krca li sam. Ja sam ga. Idemo sa flint knockom. Oj, bravo. Pa je sta? Gore imamo još i gore. Krca ga, krca ga. To stiče ga, U, krekan, krekan! U, nisam pita. O, ti batine, ja opet te pitam. A, pitki ste dalje. Dalje ti? Alo! Jo! Ko će vinat, Mato ili Alex? Mato, Alex sam si. Vidi šestic, subaj se na kraj, kada ćeš napiši šte gdje sam. Aleksa! Šitaaaan! Opa, Aleksa drugi. Da te ubijem prvoga. Ne može, misli ti imamo pičkicu. U, 10 kilova najviše. Najviše ocijeni ima kilova. U, 10 kilova, blid. Ajde se ne ti imamo, nego digram na sam. Ne vrti. Što dobiješ Aleksa, ređim. Neću to, nego ću, brate, bolje mi sam digram. Ne, ne. Plavi pump imam na ovoga Raul Lingu. Juuu!
Picha. Bierze imię. Mat, dać wam mat. Sorry, co dalej? Nie co nam. Co dawa, ty rzadko go tebe. Ja ty gali, straszę. Kuje, gudisz ty? Kiedy rekl i osób w tym mówię. Ubiegł, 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 umarł się. A czada? Dobro igra, alo. Dobro. Uwe, Jankovic, uwe, Jankovic, uwe, Jankovic, dzieni Jankovic. Super. Uwe, proszę, akurat zbiłt. Ok, czy się go miał gałek? Obieg, Alex, to jest Ranger, ajde, ono ga Royal Knight. No, bo ty taj kombo? Surprise, surprise, motherfucker! Jebo. Aleksej, z ty głupa go nie czujesz? Nie, no, słyszałem, zaraz, niego... Joaj, ono, kiedy ma traka, to bardzo na fakt, ale on będzie ulecić, da mi skoro lecę. Jara, to ma to, żeby... Uja, gość, już nie straciłem pomysł. Ech, nie mogę być. Stało się, się łączę i udzą, no. No, a ty glik, ma to dajmy dostać. Nije, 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 laže. Nije to, nije to, nije to. Ubij ga, ubij ga, mat. Ubije Alex i mene, ubije Alex i mene. Ko? Janković, ubij ga za kaznu. Mato, leđe, mato! A Janković ne liči mi u boksi na... A palim u 200 kide. A ne mogu se plavim tamo da mogu Hitaj ga, Matu, van šat je, Matu, bij ga. A neću da ga hitam, što ti je? A rekao si da nećeš da se timamo i ti ga ne ubijaš. Pa ti reće posle timamo se. A ne ti. E, bogom i ja. A-a. Neka čuda. Aj, aj, ja mislim da editam na ruku. Aj, gimme. To je unina, a na... Žalim se, jebem pjuče. Šalim se, a u šta mi uradi ovaj Rahul? A Jankoviću! Eto, vidi, a treba, a ja, jesi ti rekao trebaš da ga ubiješ? A Jankoviće, so, ja ne tima više, nisam ti. Ja sam, sam, ja mogu sam ja lagano da vidim. Jo, ja imam više damage na ovaj prvi, mak se druž. Ja sam iznad Čode, iznad Jankovića. Ne, imam najviše pojena. Malik se drugi. Znaš kako, nisam pitao. Ja to opet pitam, ti batine? Što ćeš mi radit, aj, reci mi. Ja, ali od batine, ovaj vidi što ćeš mi radit, pa da bit ćeš batine. Ali ja se te pogledaš kako ne. Baš. Lol. Plazma kritikal. Vidi, mata, vidi, mata. Ja se nekao ni se kim ne tima. A likovi oko tebe ti ime ne pucaš, Didi. Vajro, ja majte mi objeden, ovo majte glupi, pa poče dalje. Svega mi ovaj lik, ovaj lik! Ne, gledam čet, gledam čet, brate, rekao se ti neću digna s tobom. Kako sam se dobro lončao, ej, ej! Hvala, što je ovaj? Sve to nije tako. Hvala, što je ovo? Brate, sprdali me neko! Niko maca. Druže, kako je? Ova djeca je jebena. Ja... Bravo, Janković. On je pučan tebe, lik iza tebe. Rašaj toga. Dodem odinko. Ne boj se, neće. Ne boj se. Gdje mi sad 200 bufali.
Папа, само я дал тоца на паса, просто ты кушаешь. Густо, густо. Густо, текма. Коко! Крозин! Да, курчину си добил. А я со стать. Да, опять рати, бабе мол. Juga face rasho. Na ja. Otvorem, zatvorem, nemá šance. Majka otvárala po sumen. Jankovič, ovo sam ja. A, Mato, Mato, jer je kopi i tam, Mat. Reči mi, Mato, jel te kopi i tao? Ne, a tebe. Slušaj, nije tebe. Uuu, ja te dobio snajp. Ušta, ovo sam Jankovic. A Mato ti je rečen, ti imaš se ni sa kim, i to pogotovo s Jankovicom nisi rekao koji tu bi, deset puta. Baš ne. Ja sam... Brate, ko je bačio ovo jebe Windows? E, hvala za to što mogu uzeti ono sad uđem. As! As! Sam je te ajs! Krim? Ano, opet. No. Ok, ne radi. Ajde. Jebem ti, ajs. Još te povijem na Trnogorsku. Svega mi druže, neko će me, čoda će me ubita, čoda! Pa na to mi se da ti imamo. A neću te ubijat! Ti kada, te ga možda ubijat, pa ono neću te ubijat. Kako pič. E sad se već ne ti imam. Njezga svaku, a? Aleksa, ovo sam ja, ja i ti s timom. Bro, sorry, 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 sorry. Aj ti. Ja i ti s timom, pa neka oni rade što će. Čovječ. Ajde. U, Max se draž. Na mene, alo. U, što sam o meno napravio. Taj, maša, bro. Dođi na hajde se popne malo, mančpet. Uuu, vidi na koga je čade došao. 44. Obadujte se da ih ubije, sve im ga mjeći. Toć. Mane prije. Znam. Go. Makse, druže, da ćeš mi 200. Ako vas dvojice ubije, debili ste prvo čine svega mi. Aleksa, pomaguj! Vidji ga, vidji ga, Aleksa! Sami prati, snimoj! Samo! Aš bolio me li, znaš kako edica, jebo majku! Dojte se ih ubiti, oba dojte se ga! Jo! Ako ih ubijem! Sada! I can't kill him! Hajde, čuda, na live-u. Da, zamude, čuda. Oba dvojica vas je ubijeli. Ču ti mata. I do čuda špištolje. Tako je dobro, ovaj skin je ovaj. Ja imam više damage-a na ovaj. Kuku, ko je dobija? Face Rasho se za brat zove, valj. Nije, no, Face Ranger, budal. Ima jedan Face Rasho. Mat, ti imamo li se? Timam, ajde. A da ako me ubiješ, neće se timati. A ovo se svaku run, ovo svaki put, a ja se više ne timam. Od sad se ne timam. Sad vidiš sad da ću run, a brate, od da se timam. Alo, e, što ćeš? A 200 će mi palit mali patuljak. Ne ti ja 200 palit, ne boj ti. Ne boj se. Evo ga face, Rasho je AFK. Nije Rasho, no Ranger, budel. Alo, Aleksa, ne pucaj. Tamo, najde, ne boram, neće te obica. Mato, otvori me ovo. Halo, produžite nekako do mene, ol? Eto ga, evo ga, Face Rasho. Evo ga, Face Rasho na mene, alo. Bata je vrtav.
Alo, ce n-a făcut de casa? Prașo, curvă, e nesmârdivă. Alo. Ane! Nu, ce e ce? Acolo, curva, iebena. Ne mai ciodă. Alecio! Alecio, ce smai cu tiebe! Ne! Alecio te ubi. Šta si mu ubio čada pičku si? Ubio si mate, moj najboljeg drug. Vidi ga ima 7 kilova, kidara mrtva. Nema, nema za pekmež budova. Zradi, nema za pekmež. Šta, nema za vareniku, za vareniku. Kako ono, kako je reka Vukovića, nema za... E, nemojte mu govorit. A jebote. Hoće mene pikiksat. Šta to uradi, jebote. Hoće mene pikiksat. Dobije ti on 148. To da mrtve si ti, bro. To tamo, u Tološ. U Tološ. Hadi, dođi Raš. Odi Raš. Raške. Gledajka mu došla opali. Neće meni Raške, dobar je on. Odi dođi. Bigati se, bigati se, klem. Ne smijem da pokažem da li šegram pred pet ljudi. Možda bim koji sub. Ajde, ćemo get channel da kažemo subscribe to my YouTube channel execution. Čo da piše, sad da blondik ne nego za Raša. Šiton! Kao kurac. Baš Raša, ajde ti ga. Ovo je za Raša. Ovo je za Raša bil. Koji je sad završio se, ono vidim, to četvrti, vidi Mato. Ima treći. Mato. Ima treći, ne boli kurec. Mašen ti sa četvrtog mjesta, Mato. Ima treći, tebi čo. Red up, red up. A Fejz rašao nama. A rad, dva, jedan, dva, četiri, a to je onaj. Rad, a to je onaj fk rad. Oni i srbija. Red up, ti debili! Janković, Mato. Neko nije red up. Janković. Ja sam red up. Ja jesu. Neko, a neko je naredio, bro. Aleksa, redio, aj ti smrden. Redio, sam majku kupa. Dvoje je redio, alo, alo. Ja sam, evo, meni više da vam redio. Ja ne mogu da redio, what the fuck. Ajde, kidovi, aj neko četvrti. Aj, Jankoviću, redio. Aj, Aleksa. A brzo ističe. Redio sam. Ja sam greško mizaša, pa moram opet uđe. O, kako debilo, ovo nema, greško, jesi, pritisnuo si greško, mesec, lijev meč i prihvatio si. Ne, ne, ono, krug, e, vidiš, ja sam samo se lupio greško vratio. Kako bo, greško, mi slučajno pritisneš, dugme veliš. Kamat je kad izgasi i Sony, svišan. Jesu, veli, ja sam, ono, gasi aplikaciju, gasi, ono, ugasi Sony, ugasi televizor i, ovdje ovaj, vidaj teg. Daj, kuronje. Ajmo, brate, u našoj tamo kreti. Evo ga. Ajmo, naše turece, brate, tamo kreti. To bi ja, ispališ se. Ja sam slučajno liva, momci. Slučajno. Slučajno. Ajmo, brate, box fight. Alo, ajmo, mogra box fight. Ajmo, mogra box fight feel, oćete? A ne, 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 ajmo, brate, samo našu turece. Oćete li? Ajde. 8 na 8 ćemo igrat, nema veze. 8 na 8. Ona mene pali. Ko ti je tu? A mi ljubav pali, ona rola vu. Kada mi se pali, vrti mi se manta, u klubu smo. Ušte mi kurec, ozvić se. Ali startat mačak. Aleks, ali radijat mačak. Sad bi on rekao, radio osmio. Mato. Slučajno sam man radio. Sani da te slučajno kikam, ljudi, ja slučajno moram da kikam Mato. Alo, kopirajt kada uzele se i cetla i te kamere. Znaj da nisam imao loše namere. Evo ja ću da pijam za vas. Kopirajt. Kikat ću te, slučajno ću te kikat.
Случайно чуть кикат, пать, ты бит. Пать, я после того, что я не умею. Юэра, юэра. Где стави? Коя, ого, мато, мато, киды, смрдливый. О, сада ти копирайт музыку пуштим. А не, ой, Алекс. Ай, ай, ай. А, си се залетил, Алекс, погле. Мене вас нема. Ти имало вресно. Але, дай доле, мат. Где доле? Ти не можеш да ме хита, кид. Кук маш фиалта, апиани? Жо, кукова. Я ковича е си ово ти. Аха. Stani pa, koga mi čekamo? Da igramo 2 na 2, no lehko malo da čekamo. A ne možemo mi da startamo automatski za 2 sekundi. A ako mu fati još gift anti. Jankoviću? Pa se vratim posle što će. Nemo, nemo. Evo dođi, okreni se, evo, evo. Evo za gift. Sajk! Reši! Ajde sa i Wakanda Forever plaću sad. Imam ja. Budite se rari! Ne, tako je. Respawning, šta je ovo? Ko igra? Ja i... A igramo svako za sebe, to je to. Ovdje nije svako dobar tim, gdje sam ja? Ja, ali tim preko druži. Ja, ja, ako već igramo, izvi. Da ga šitam jedno. Znači mene ima ta, dođi mala da šitam. Znači mala. Šitajte ti ja i... Šitam. Alo, ali vajte kreativ da igramo ono... Ne, back to hub, ajte, back to hub, ajte, pritisne. Mogu će se rari. Back to hub, ajte. Ready, ajte, ready, ajte, ready, ajte. Ja neću da radim. Mene prebacuje u back to hub. Ban smo dobili. Mene je kikalo! Ban, mati. Ban smo dobili. Ti druže, ja ti jedu da kažem ban, alo, ja rekao mene je kikalo. Za timanje, timali ste se ti, Alex. Evo ja. Stavite mong, stavi mongral box fight the clicks. Alo, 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 alo. Alo, alo, alo. A kikaću te svega mi. Igramo ja i Alex. Brate, jogurt kaže, mama, uvijde se zdrava. A nećemo te ti moj. Hoćemo ja i Alex, što ja, ako je dobro igra, druži, što ti? Ali, alo, team 2, svi čaj ti Janko i... Team 2, Matija, team 2, Matija. Hoćemo, aj sve od okja. Nemo, nemo, nemo. A što ste startali? Dobro je, mato, kide. Kada laziš? Ja isto brzo moram ići. Što, brat? Moram. Ja bih isto ovaj, ali moram. Vozit će se rali. Ja ću da ubijem Aleksu, brate, jer neću da mi dođe posto tu. Šta se da se vrati, to sam svakom mi kaže. Ava od sada. Livo je skroz, ja ne mogu da vjerujem. Vozit će se rali. Ja moram 8 i 10 da gasim. Što je ovo ljudi što gasim? Ja moram posao ovaj da gasim. Što, sprodate mi se mi samo... Ajde, dobro sam, barem kao ja, ajde, ajde. Ne mogu druže, igra sam na nas previše. Što je to, vrte? Ego, vinč, mate, igrali smo ono samo jutro. Mato, igramo 50 minuta, ne možeš padat ovdje. Odmah. Ne igramo iz okolo, igramo 20 minuta. Ja i Mato igramo, a dođi. Daj da provam na Jankoviće sam. Aj. Ja ti imam novo pomoć. Ognjen imam novo, pozdrav laga laj. Kad trebuješ ne piše što gdje su. Ne, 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 Normalno, ajde, ajde, sam barem. Ajde, gram, ajde, ne dam, pa će noob. Ajde,
Stój, Ankoć. Jest, jest. Ale gdzie te szyta? Au. Kako si ti meni mogla više vizijelat damage ako si me samo se ja nastavila. To što imam bolje... To što igraš na fucking PC. Bolje igram, da, bolje igram. PC, jel pa ja kažem. Na Sony, na Sony, na Sony. Kako volim zimski raspu, znaš ti što je to, brat? Ja kad, kad bi... Koliko vama traje zimski bili? Dvije i ponedelje. Žalost. A ja bi ga... Da, Bunović, molim te, livaj. Zamolio bih te. Please, guy. A, ne znam. O, neće da liva. Ok, jebe. Ne, ne. Pa, mam, pa neka speca. Ali di lajka, lavi speca, je. Budi dobar ovak. Au. A ganci mali. Uff. Ti nisi znao da je ovom jedin. Jesi li za pickaxe? Jesi. Baš. Dva puta si me hita. 33 ima sam 40 hilta. Dobar game. Kako me nervira, brate, ovako kad odjedan samo kažu aj čao. Yes, na brate reči da... Na reči brate, e, baš da ćeš da gasiš sad aj tada, ne, odjedno dođeš igraš veli, aj dro. Iđe ovoga kida Janković. Morat ćeš pike iza dobio za fanem. Manji put bi dobro, Janković. Sada je family friendly youtuber. Ne podržava pedere. Mi Luku će predim. Wow. A ti misliš da će ja dedi? Dobar. Dobar. Ovo je tvoj. Nije nego moje jedin. Ovo se ne zaskrije. Ovo je se namjerano urađen. HALO! Nisi mameca. Brate, gdje nisi još malo stali malo od 8 i 10, ne bi ništa bilo. Baš druž. Moraš se fizika pikat. Jel jesu? Jel' vama teška fizika to? Zizno, ne, mi nemamo ništa tojih premeda, znaš koliko je nama laka škola. A vi imate, brate, muzičko i fizičko, brate. A ne, nosi osim fizike, biologije, hemije, istorije. Mislim, imamo istoriju. A ima? A, dobro, histori. Histori, braću. Imate li novicu ovoga, no leta, Srbina? Imamo no let. Novicu. A nemoj da me sprdaš, što ti je sve kako si se nešto uzbiljio, a? Jao. 34. Tole, morat će da uzimam one pečurki si izgleda, moram da. Ko je peč, aaa, aj stavi. A što ti to pomaže? Pa, znaš kako to kažu, kao da ti ne klizi prs ovoga, vidi tvoje pečurki se male i to. Nekako ti to im poboljšava, znam ja. Skam. Jesi je stavio? Nema, neću. Oha, pa vaj brat. A klepat ću ti ovako i onako. Ospodno. Ja mislim da sam ođe stavio nešto. Troški. O, ti si zaboravio da ovo moj. Ajma je to. Dobro. What? Reci fanovima ako su uđeli da ovo nije bio hit da li me... Nino, ne, subaj se lekla elektrodešta, napišeš što gdje sam. Nino, nju voću reći. Kako je live, Janko? Koga to gleda je Janko? Sada ne.
Stanno facendo la prima, dobbiamo 3 Cristo followerane, no, pure. Sto radito. A nessuno che mi sto tu radi. E sto muglia. Ne, zapichi si smetjen. A ja ist. Man, 2 skilta. Pa mana ruč. Ja, ne mogu se da pekih sam. Máš manje hilta od mene, to znam. Ali? Ajde sad pohli. Od zube. Aha, ajde sada. Ovo ništa nema. Uff, za stream. Za stream, brat, stop. No, ću klipovat. Mislima... Spraš. Koliko ti je ljudima lov? 5. Moga, ovo Alex se gleda sigurno. Alex se vidi. A druže, kada mene gleda 100 ljudi, što ti? Znaš ko je Markonix? E? Njega si noć gledala 5 ljudi. Spravo. Meni ga je malo žao, ali... Ali dobro, jebi. Nisi svi ono poznati kada ti... A tako. Ali malo labda. Fori? Aj ti, mačak. Možano si ja. Jao. Gdje si položao, mačak? Gdje ćeš ti jedan? Aaaa, to je to. To je to, to je to. Sjeđi s tema, jebeno. Ja sam debil. Ovo je dalje brat speca. Brat. Vidiš koliki fanovi brat. Velika mi publik. Znaš da su Božovića već počeli da stream snajte. Ko to, Andro? Znaš već. Znači to Androge stream snajpa. To je malo bulijanje, može kao doći. Ovaj kada ja dajem zidove kama, to već bakar brate. Jeti. Moga je ovo bit, onaj kroz it. Ja sam, brate, žurio. Žurio? Neš gore. Nije sam ura. Što ne pređeš na trovo, brate, ko će mene gledat na trovo? Markoman! Sto ti čmarko! A nije ovo čmarko, ovo je onaj Markoman. Sorry, nisi ti. Evo, 2 puta za stream, što je ovo? Markoman, znam tebe Markoman, brate, što, ko će mene gledat na trovo, brate? Ma i ne mogu da streamam na trovo na PlayStation. Ešmo gledaj tamo malo, gdje uradi grasno. Na mojeg. Dobar igrač. Dobar igrač, ne. Znači da se ja njega i njegovo brate igra, sam samo sa snajperom ne ubija. Lam se, brate. To što dobro igra. Drugi, treći put! Za stream! Ja nam jedno gramo igri su ko nemi sve gre... 3 puta! Evo moj Janković. Odigram samo s Emkom.
Hađe, ti se ima svi spam. Ajde, dobra, ja samo ću spampom, evo bačić. I nula, neću ni healove. Nemoj mi sad pucat odmah. Bacira ga malo. Ali izi, te klepam. Uff, mora ću ja po ne healu. Moram. Možda i ne moram. Ajde, ti po pikis, brat. Opa. Bez heala, bez MK, bez svega. Ne, ja, ne, ne, ne. Ti, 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 ti. Trafim za ovu fiziku, bre. Što da dobije dva, a? A. Da moguće da niko nije dobio preko dva. I što ste rekli... Što ste rekli vi tvoj? Ništa, vele, bravo, dobro je. Ne pravići. Četiri puta. Moja, hoćeš to, evo. E, bude li pet i morat ću da klipujem. Što ću? Ne znaš koliko ne, od kada nisam igrao komentu. Nekad je favor. I taj kog hoćeš. Ajde. Alo, Filipe, li igrava je mi se zdana? Mislim, nije igrao dugo, jel? Evo, veli nije. Mislim, veli jesi igrao. Evo ti za fanove, brate. Ne, ne. Daj, brad. Dađi, dađi. Nećeš, boga. Aaaa, to neće ti izgledi. To tamo utološ. Vidje ovoga smećar. Ne, sve, jedan. Kako sam bilo? Ovo da bude pik. Mogao? Mogao, mogao. Ne, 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 ne. Mać. A ja se znam da ćeš to neđe. Alo! Dađi kid. Mi spik ih sam. Aha. Da, ja, tri sam. Ulazim, eto Alex, tamo sam htio te za Noiber. Aleksa, vrati live pixa, se jedan koji će četiri puta. Bo što dobra igra. Sa kim igraš, s Jankovićem? Ma, to je bio otišan, veli, jedino, ajde, ajde. Pošten. Hoćete rene, Petre, brate, sorry, ne igram, ja igram s drugojima. A, brate, soba, jesam rekala, ako trodeš, ne opišiš, ti ga sam. Vikendom igram s vam. Uff. Ovo je dobar kada. Uff, dobar, boga mi, dobar. Dobar me ostrašao, lajk ljudi live stream. Aj, mora se malo pušta za live. Da. Neka te for. Što mi neće vama ili to da? O, kako me ovo nervira. Uđi, prođe, ja, prođe. E, nećeš me pikik sad, nema šanse, ti imen. Sad ti vidiš. Kako mi rira se dok se drže zidove, ne? Ovo nije moj, ovo nije moj. Dobre, dobre. Mrtvi Fortnite, nije dobar Fortnite, brat. Aj, vi... Stani, aj vjet smo, subaj sa lakalak, trdeš, napišiš što ga sam. Ooooooo! Ma, ne mogu da vjerujem. Što radim s ovim pompom?
Ljudi, ajmo lajkujte, like, stranim i subbajte se za ovo što ga klepam. Hajdemo, hajdemo svi batite subscribe i like. Mrtvi Fortnite, brate, ako je mrtvi Fortnite, šutra, evo kažem, šutra krećem, igram da streamam GTA Redo. Znači, šutra streamam GTA Redo, no. To da se zna. Ja napisao na brzinu u chat, niko pitao. Ej, nisi znao da imaš leđe, bro. Alo! Daj mi taj vol, krepan. Dva hjelta si imao, dobro, nisi glupsi. Što ne pređeš na trovo, ja brate ne mogu, ne streamam na PS, na PlayStation, ne možeš na PlayStation. A PlayStation možeš samo na Twitch ili na kako se zove, na YouTube. Valjalo bi da bače update, da mogu da možda se streama i na trovo, brat. Počeo bi ja da tamo streamam. A znaš koliko je? Bi vjerujem. Ima na Discordu ta gala Ima, brate, ima da se izreklamiram na maks. Kao ono za YouTube, kad sam kažno. Da, znaš koliko mi gliš kao. Ja, invite me, ja sam onda zršio. Aleksa, vrati lađeš kako sam pikik sa Ankojće 4 put. A će vam. A, zanimljivo je. Gledaj live. Gledaj, zapis kakvi put je ovako. Gledaj. Trebam da ga pikiš sa Ankojće. Šta si rekao? Ja, igramo 3 arenu, Lux. Da, vidio sam. Gasi, copyright, to vam pušta muzik online, znam. Copyright. Sad da ga klepam još jedan put ili imam. Lopaj, brate, bolje da igramo kraj. No, arenu, da grindam. Šta kam? A nam imamo ih da grindam. Šta kam? Alo, pikix! Opa, ja, kojić pikix! Gledam live, Aleksa. Gledam, Lux je odruž, tvoje dosadan, bre. Dosadan? Da nis. Ali drugo koliko bi ti zanimljiviji bio da igraš... GTA roleplay, da. Boš. GTA, ja mislim da će da bude zanimljivo šutar kad krenem da streamam, a? Šta misliš? Da. Gasi, molim te, copyright. Evo, neću gliva, vrta. Kako mi gašu? Ajde, kikamo Jankovića, brat. Sprdam se. Pet puta se ga pikiksao, ne znam da klipujem da pošaljem na grupu. Malo mi ga žao. Neću. Dobar, Janković. Jade Matović poslabi, sigurno. Aj, pot. Koliko ima lajkova, ovaj... Ajde, mu pali ime, da lajk. Pa možda se meni vrati dobro. Mr. Beast je prije 22 sati izbačio video, ima 17 miliona pregleda, 1,2 miliona lajkova, jeb. Milioni više lajkova? Milioni 200 hiljada, a pregleda 17 miliona, a prije 22 sata, znam što? Jo. Kad bi to osobi? Je, baš drugo. Za 3 minuta jedan kao. Ka, zvuči fake, ne šeć. Koliko bi ja volio da počne na trovo za svima, bili me gledati, Aleksa? Bi pak šli. A čekaj, bi svega, bili da bi ja što para na trovo? A bi, ako bi ušao u tabelu, onamo. Znaš ga bi ti ušao nikad. Pa, baš za to neću da streamam. Jer sam niti uvez da bi monetizaciju išao. A koliko ti treba ti nešto gledanje, jel? A tamo gledanje sati i... Maš... Eno, Lux, onamo prve ima... Neno, streamanje. Pa je, pa, neno, pa gledanje, koliko te ljudi gledaju. Eno, Lux, onamo ima 100 i nešto hiljada. Lux je najbolji tamo če nije. Da, ja imam na ovaj moj kanal sigurno na 10, ja imam 10 hiljada na moj kanal. Za godinu i po, gledanje, sati. A Lux, 170. Iš. E? Da manj će ja šupan, moram da bekam, a. Dirač. Reklo mu je, Nikola spavaj, ne znaj, ja si li čuo. Ja dobim. Tako nešto. A džem, a što ovde Matović, ja lenda? Ma, to radi, a najviše me nervira, kad u sred igre samo kaže, aj ćao. A što je otišao, pa ili majka nešto radi? Ne, ništa se nije, ništa, samo čuti. Mi igramo, fajtamo, samo češ me da, aj ćao. I ugasi. Kako me to nerva, pa najavi brate da ćeš ti ideš. Ne odjednom, aćo. Alo, imate li vi PayPal ili roditelji? Ne. Meni ne. O, a kad napravim PayPal donaci, ne znam ko će mi donirat.
Можна прикохатися до Сидонира? Не. PayPal, не? PayPal, я дам па. Аж це на кій... Йолай, гіфта. На кій ти божуєш. На кій євро. Па, досить мені. Надя Миличевич, поздрав. Баці собіла його ксінова. Ако не си Пуна зна... Пуна ми значи. Ако не си нова само лива, е лакше ти нова да гледаш, брат. Че ти тук буде, лен? Немо, дакле поне сад оно? Полагано, па, да, кака нази неке видео. Не jest, pik eksamen nisi, dobio sam to 18.6, čuti tu, stani. Čole, koliko ti igraš, dođi. Kusko ja. Stani. Ništa. Nemojte, nemojte pijete mi nije i to, brate, noruši to ova čud. Ja, znači ti pita. Znači ga oruši sve bez nas. Ja ste neće od 10, ili mi se sjećaš, da. Dođi, Alex. Da, da, ono, čole. Jes bravo, neco 10. Ne, sjećam se nikad, s njim si grabio Fortnite. Ne, seri, ja rekao roleplay. Ja rekao majka. Dobar, to mi je slučajno izlicilo. Dođe, ti još ovom šilu, Alex. Imaš 5. Mali ko onaj? Eći taktikalo. Eto, onda. Kako je pogodio da mu treba taktikalo. Jeste B, šta jeste B balon? A, jeste B, vjerojatno. Jeste B. Niješ pisat balon? Jeste, jeste B balon. Ako mi ne vjerujemo kad Bog kaže balon, 10 puta, sekund kaže. Nema bolanka, Marija Kovačević ne radi mikrofon. Uuu, šalje. A Marija Kovačević to prdi se. Znači, na sreća se, Vile, jel? Češ ovoga jedno, znaš koliko puta. A nego, na sreća se, jel? I taj Janković je koliko puta. Mi čujemo, brati, preko Teamsa, ne u školka. I u školu! Znaš, radi u školu, uze, gas maske ti trafi. Šalje meni Džanje i Mike, mi šalju na snap kako pjeva na muzičku. Si gleda toliko, ne? I si da nas gleda. Pa to danas kuku, aaa, ja sam se cijepao smijehano, glupo mi je što ne možeš kada na storiju da vraćeš. Znaš što je fora, nasnici govori najljepšće pjevo odolenje. Što je rekla? Nasnici počelo da je zebava. A što je rekla, što je rekla? Najljepše pjevo odolenje. Tako, baš je rekla najljepše. Najljepše. A, misli ću najljepše. Ala Branka radi, jel? Ili Branka jesi? Branka nema sluha, brate. Čega mi, one i cvikeri. Cvikeri? Znači, nekad... Znači, Marija Kovačević himna naša da pjeva i se učeš od novog jednog... A Deše, koja je naša himna? Ja, i se učeš odaje. Evo to. A njoj, ti sad nešto novo nije da frne, mi smo svi... Navikli. PDS reklama u chat, brate, ali se suva like life. Sorry, Skoks, Roks, što je ovo? Hoće li se baču opet arde za novu tamo kod vas? Kurec, to niko nema muda tamo jedan. Ne, nema gdje da se kupe petarde mašinu, ja bi bačao. Iako je, nijako ne smije. Ti ne smiješ u Podgoricu, a ne tamo jedan. Ja sam bačao svake godine. Jesi bačao, a nisam jednom napad izašao, a nisam na ovu godinu. Te balkona kao. A jes, a zadnji put sam u Crnu Goru bio kad si ima 10 godina, sam živio. Jes, pa nisam smio napad izaći sam. Ti si tamo već 4 godine. Kako 4 budala? A koliko nas godina debilitirače od... 11, ajde, 13. Eto, 3 godine. 11 i po. Ne, ne, došao sam u novembar 2018. Pa dvije godine i koliko mjesec? 3 godine. Dvije. Skoro još 11 mjeseci. Subao sam s prozrakom. U chat, brate, u chat. C-H-A-T. Č-E-T. Tako ti čo da skama ljudi, kaže mi čep. Pa očet si ti reklamiraš. Mislim da se reklamiranje kanala, pa iskreno ja da uđem tek ja bi pomislio ono reklamiraš mene ti. Šta ti ja reklamiraš u četku i konec. A mislim, njima je ono reklamiranje sub za sub. Mislim da ti da vi kati i da rade sub za sub. Boli mene briga, ja dobijam pregleda, pa neko oni rade što će.
You know, Rika mi je dislikeo, ja sam s to akaunta, jer sam ja dobio pregleda, a imao sam 300 lajkova. I to, baš kad sam streamao GTA, imao sam najviše lajkova. Da, druži, koliko ti tada vidi, ima lajkova. 300 lajkova. 300, 400 lajkova. Nije, a to sve nije fake akaunti, po 23 akaunta. Fortnite, malo smori. E, Alex, ako šuter bude mogao da kupi GTA, igramo ja imam, brat. Što da kupi? Pa GTA i PS Plus. Voli ti, Janko, da imate GTA? Jedino da ga ti... Andrija me zove kukušu, čuvaš. A nemoj da, da učite zajedno, Maxa, pušti ga. Alo? Dolazi, Janko, vić. Ajmo. Imam ja Lamba, brat. Nije bolje sam ti ja. Na čas. Jeli? Šta? Imate čas. U koliko? Pa dobro, učit ćemo da je, ne mogu, pikam sad. Oooo. O. Što si dobio iz materijeg? Uđi Alex u auto. Uđi Alexa. A što si dobio iz fizike? Dva, što će dobit? Jedan. Jedan će dobit. Ovo popravljaš jutra. Aj, pali fort. Če pali fort da bi jedan. Kako je da li? Aj, pali da ispikam malo jedan, pa ćemo šutra. Znam, izdobiješ jedan popravljaš za dvojku. Greo te. Aleksa, nemoj to učit. Kako vi to učite, ta pita? Evo, Lik, alo! Ko? Kako? Lik, pjani. Nam si stava to što slava. Jesi ono, pomoći. Dobio se 16. O, bravo, bravo. Ne znam, ne znamo što je stava. Dolje. Kila se voda. Kako mi je, malo, alo! Shake, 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 stani, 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 stani! Nemo, ne pustam. Može neko da bilda da ga shake-an, debili? Stani, stani, neka, pusti, pusti da mi, da nam da ga pukne, nema. Daj, met ko je za snajper, Janković, ima nulo. Ajde, ne, stani, sad ću ti sklutati. Da mi, ovaj, da mi, ovaj. Ajde, zovete brzo, ajde. Dobio 116. Bravo, Janković, legends. Dobro, Janković. Dobar, bogam. Upravim. Stani da vidim okle ovaj drugi snajpa. Uteče ovaj smrad kid. Evo ga tamo. Evo ga iz drveta ovoga. Aha, vidi. Jao. Da mam. 33. Evo ga ovaj, ovdje prvi. 33 još. Aleksa, evo ga Lik, ovdje. Ovaj samo bježi. Ja odu na drugog. A vi ga, kad ideš na njega već. A, let's Alex u box. Krekan, shield, jedan shot. Knockout. Mrtav. Gdje, gdje? Ostavi mi ovaj sniper, molim te. Aj pa pita, aj big da chugam. Aj chugam nas, Alexa. Chugam, chugam. Mali ko bolje jar. Dajte mi pa, dajte te imat ko za snajper, Janković ti prije sam ti dao 30, daj malo. Što da, daj malo i ti. Koliko imaš ti? 7. Daj me tako, za jar meni treba vrati. Daj mare 6. Meni treba za jar samo. Uzmi, Aleksa. A, dobro, da vam dajte. Ajde to zonu, idemo van zone, idemo van zone. Ali ajde, daj mi samo metaka za AR. Dođi, imam ja, imam ja. E, završavam. Jankoviću, znaš ti onaj game juče što ste vi igrali, isto si livo bio, oni su vinali. Znam, rekao mi je Matović. Je to u arenu bil? Jes. Dobro, evo nas. Alo, slušaj, aj taman ti je livaj pa ja Aleksa da vinam. Ajde. Ja hoću na maliva, druž. Stani još koji game. A mu ne smije, mora doći. A za šta će, za koju će ocenu... A kad jedeš, moraš ti da dođeš? Ne znam, vidi. Aleksa,
A Android će da popravlja za, Android će da popravlja za kujacinu, dva, jel? Dva, tri, da. Što misli da popravlja, imaš jedinicu i popravljaš za dva, druže. Pa što je bi da, dešava se. Pa jel, noš. Mići, ali su još stavili dva, ako ne. Ne, ja ću da odgovara, ne može, neće da... Dakle, a, ne, a zašto ne možeš da odgovaraš za pet? Za to, druže, ne možeš dva na pet, jel? Pa nije, nije nabriju se. Možda mogu za četiri. Jer je neko odgovara zva na čak Doroteja. Treba nekome... Doroteja, ta je živa, jel? Nije, nije umrlo. Ara, a klinapamo, snajper imamo svi. Ne, ne, ako rebi se buhnem da klinam. Pa jes tako tebi vidiš ti. A mi je znak se izbaram da vidim indius. Ne, no ti vidi koliki je fight, bolan. A, vidim, vidim. A reči majki, brate, da završiš, to je to. A, da se ne. Jedan nokan u seri. O, znači, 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 znači. Lazeraj čad. Spamaj, spamaj, spamajte, alo, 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 alo. Da ima snipe. O, spamajte, debili. Dobri, jedan, 116. Dolje, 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 dolje. Spamaj tamo gdje spamaš. Jedan za bagovo. 33. Jedan nokan. 33 bilo. 32 još. Krekan. Mrtav. Juju, kako pada loot. Ovo, ako ješ dobar je bot. A, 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 evo ih još. Pa, kad ti si otišao da smeš loot. Nis... A, bio sam pored, pa morao sam otići po njega. A, ovoga niste ubili ovdje, ja rekao i njega si. Ušao mi je boks. A može help, molim vas. Aleksa, ovaj drugi boks, Aleksa. Dođi, dođi, dođi. Fajtaju se. Ljubi čestitac. Zabildaj, zabildaj, zabildaj. Lez, evo ti ga, evo ga ti ga. Nema shotgun, nema shotgun, reloada, reloada. Trstat će me, alo, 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 alo. Pa nek se trsta, ne mogu, brate. A zabaksaj se, nisi noga trstao ti. Dižu onoga što će ga noga. A trstao sam ga. Dobro. Aleks, ali i Rocket kad vajde. Znam, vidio sam. Ovo je bio, trešao sam. Bravo, Janković, što radi va Janković, trstaj. Na mene! Trstaj ga. Bravo Janković, kako igra. Janković u svoj pravi mušao. Krop, krop, krop. Kako Janković ima samo 2 kilo, a snajpa ih je 300 onda. A da, znaš, Ivan HP je lig. Ima zlatni tac, ja... Ne moraš šat. I uzmi karticu, bro. Ubijaš ga lagano, vjeruj mi. Alo, uzmi karticu, uzmi auto i dižemo u salti. Ti si ludit. Ja, nisam imal. Piči u auto, imaš taksi tu. Znam neko, moram da begam. Šek taksi. Pa uzmi ga, uzmi ga. Znam neko, će ođe da se malo štekam. A nemoj, poslušaj me, da me digneš. A nemoj da si glup, nemoj da si glup. A ne možete dići od da, ne može ima. Poslušaj me. Ima 15 sekundi, nemoj Janković, nemoj Janković, nemoj. A 15 sekundi iz one ide prpola. Pre... Sporo je. Sporo. Gdje ti da te revivam? Ne, imaš ju Weeping, imaš ju Hunters. Samo ne pomjeraj se, ne pomjeraj se, ne pomjeraj se. Aleksa, Aleksa, ali Rocket kada je ode? Ne brate, ja još malo izgledam, ali ne pacimo da višmo to ne. Ne, ne mogu vidjeti što će mu padat. Ovo ne se Janković kjerila. Aj. Aj čo. Aj Aleksa. Ajme još ovo, ajme još ovo. A ne mogu brate, ni igra mi se Fortnite viš. Još ovo brate. A ne mogu, ni igra mi se. Još jedno. Ne mogu, hoću da idem jedan pa onda da igram, aj. Hoćeš da ideš? Da jedem i onda odmah da igramo Rocket. Hoće te čeka da jedeš. A ješ ću 2-3 minuta brate, croissant i neki jede. Voli? Ne. A ti pričaš, pričaš kreza da pije vadevnu bocu. Ajde igramo ovaj mod, alo. Skoro, a što je ovo? Skupljaš novčiće i ko skupina više taj vino. Ajde. Ima li puca, nema? Nima, pa pucaš se. Uzimaš, vidiš i gore ovo na news. Neću da gleda. E pa onda, ajmo da me pitaš. Mrtvi, kide, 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 mrtvi, mrtvi, smrdiš, mrtvi. Ja ću te dobijamo, ajski imbolan.
bate, fore, už muziku tam. Ty batine? Ti batine hoćeš? Koliko je bilo bolje u sezonu 7 kad si dobio ove novogodišnje, otvoriš onamo, odeš u kuću, otvoriš poklon i dobije snije. Ovo da prolazi iz challenge propale, pih. Znači, slušaj, se već dobijaš one novčiće i skupljaš. Zauzeti s kim priča, Andra. Slučaj, biš nema ovo nešto će i provjerit. Andrija priča sam sa tim stjarac s kim priča, znaš, pa to programa. Kako? A pogledaš ko je online, a? Dvoje koje sam ne da. To, da, to si ja neđe priradi. Ona s Lukom, druži. Je li jes? Čuše, i Luk je sad zauzeti. Nije zdobno još toga, što misliš da je zauzeti? Nemoj sad učit s njim, kad ti spali. Ne, me oni spali. Proto to gleda, vidiš li ste nešto kao zon? Drvo zono. Pa bili smo u storm. Vidiš li, 4500, idemo holi. To vidim. Eno, idemo ođe, idemo ođe. Grizzly grow, grizzly grow. Otvori mapu. I piše ti tu ko je prvi i ta čud. Kako gdje piše kod... Mislim, a ne, to je, ne piše više, ne piše više. To je bila prije, kad je, to je prvi postao. Grizzly Royal, ne? Šta Grizzly Royal? Zove ovo mjesto što se značio. Grizzly Groove. Mislim, tako se prije zvao, ono, sad nema nekog mi. Dobrava lokacija ođe, trebamo ođe na arenu, u arenu doledamo, imamo full woody. Baš, evo neko je već prvi, vidiš, mi smo šesti. Je to gledaš nego? Vidiš i gore. Na vrh ekrana ti piše. Sedmi, šesti. Eto neko, ti si uzao, a to kad otvaraš čestove, otvaraš čestove, ajmo boksove i to dobijaš. Gle sad. Treći, gle sad. Neko vrlanda je na nas. Evo treći, gle sad. Nemo je ganove. Ubi ih, dobijamo dosta XP od njih. Ja nemam gun, ja tebi pričam, nemam gun. Ubio ga. Dead je jedan. Nema gun, a? Ova ima, boga. Grappler? Ja nemam net. Iđe me poslati, iđe pričam. Mrtav, vidi koji smo sad, treći. Okay. Mi što smo bolji, to se pokazuje inače na mapu. A ne, to je bilo prije, vidiš da to više ne postoji. Prije je bilo tako. Kaj je zona, jebote, nikad nije bila lokač. To ti je samo ovaj mod. Vidiš što dobijaš, vidi ovo. Grappler, bombe, granat, vrati ovo. Koji smo mi, uff. Alo, brzo imamo 30 sekundi, često vi daju duplo. Traš često. Evo zlatni coin, stani. Evo ga. Nema čestova. E, unu kuću! Ema box. Moguće da nema česta ovdje. Pi. Ništa. Pa šta, ispadamo? A ne ispadamo, no smo mogli da bijemo dosta XP da se podignemo na veću poziciju. Ajdemo grizi. Leti kroz pedovi on je. Masno, prijemo u bok. Bra. Da otvorimo lame, dobijavaš bonus. Gdje ćeš lamu naći? Ja ne znam kad se zadnji put vidio u životu. Evo lik na men. Mrtav sam. Možda nisam. Bot ima taktika, ali ima SMG, ima M-ku i ja ga ubijem. Aaaa, help, pod hitno. Mrtav sam, nema šansa. Da, ti gdje si, druž? Pa, postavio sam ti crash padove, sve sam ti postavio, deren ti se. Uuu, nekoga je snajpa. On mi uzima zidin i popije snajp. Ako letim salgom, dolazim. Ču, heavy. Bača u akciji. Bača? Ti to više bača.
Jedan, jedan. Mrtav drugi. Moja, nima ga. E, ti pa ide ovo. Koliko mene da ubiju i evo, te dame nešto? Što, nema ovdje healova, evo ga još jedan. Što se ovo čuje? Balon, neko balon. Vratili su i balon, ovaj mod, ne, seri. Samo da ga izgledi za ramuletu. Vidiš? Eno ga, eno ga, eno ga, eno ga. Kako ću da mu pali jedan laser? Aaaa, ovo strikeharder, ovo strikeharder. Jetpack, buraz. Top 5 dobio, ovaj na high. Kako sam čuo. Nokan jedan. Mrtav. Ovaj mod nema healova, to da znaš. Launchpad! Ne, seri. Šta bi još to? No, bačiš na pod i letiš. Ne, seri, na pod. Mogu si da nema healova ovaj mod. Ću, ono, neću prečat. Šta si rekao, niste čuo ništa. Neću pričat nešto, niste čuo dalje. Grappler, ili mogući. Daj to, daj to, daj to, daj to, treba mi health, treba mi health, please. Like, ljud, live stream, subscribeujte se. Traži čestove, daju duplo. Nema čestova, sve je lutano, je nemoguće. Ali vas vid budel. Mikis, subaj se, like, kladeš, napišiš, što ga sam veliko pozdravstav. Dođi vam malo. Skupljaj kojine. Ajme ljudi, lajkujte live stream i subscribeujte se. Alo? Ozmo, uzami. Uuu, sad će reka, zami da te ubije kroz auto, jel? Leđe! Ubi sam sebe! Aj, revivaj me. Čekaj, ozmo na loot. Molim te RPG, molim te RPG mi, samo mi to ostavi. I metko je, za RPG. Dobra, pa će ti. Zabel daj, požuri, požuri, požuri. Gdje nema healova, zaboravim uvijek. Dobro si ovoga obije s obzirom, a dobro onda ispadne svako da je one shot osim neko nozima one, ono voće i ta čuda. Daj daj RPG. Nisam uzima. Jo. A rakete moraš imat. Nemam, bez majke nemam. Evo lik. Kako je jebola težina. Na haj. Ora, njega sam bio i nisam ga snajpio. Če to da je zbilo? Mrtav. Ja ti kažem svako je one shot. Aj, slar bas da idem. Nije bravo, aj, lađi. Pa ću drugo, aj. Gdje se nalazi on? Mamo, pratim. Alo, evo ga prvi lik, vidiš ga na mapu.
pored mene. Da, da, da. Ajde, hashtag jedan. Ako će... O, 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 triple link! Double link! Double link i 3DS. Gdje je nestao? Evo ga tu, evo ga tu. 32. Bilo. Evo ga strup trak, dođi strup trak! Daj, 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 daj. Požuri, to nam treba hitno, ako mislimo da, da budemo plus. Trebalo bi dva dimiju. Evo ga coin. To je to. Dođi, dođi, dođi. Stani, stani ga izlazerom. Nokan. Rušim slar. Iskoči, iskoči. To je moj teammate, to je moj teammate, enog. Krekan shield, 130. Uuuu, dink. Molim te mi što je, brate, iskreno. Sad ne podijelimo, evo kunence podijelit ćemo, brate, nema da si stipsa. Mini, mini, još mini. Mini, to ima. Rift. Leđa, leđa! 24. Što je loot ovo, što bačaš ovo? Hoćemo li, hoćemo rift? Stani, brate, ne mogu da uzmem loot, nema nikak, najgori loot ima na Balkanu. Zaboksaj sve ovo, sruši ovaj kamen. Gledaj ovo. Sve si mi je za majko sveta. Evo ti mini. To je to raket. Dvoj brat. Dva rifta imam, ide gaš. Ja, shockwave. Maš to više? Samo ninja ovaj lik da pokušam da ga snipam. Ne znam ima li koga. Nije tamo, nije tamo. A, brate, što se mi štekamo kad su ovi drugi i prvi. Eno ga naj s balonom. 22, dva puta. Lejzeraj ga za to, kad leti ovako. Sorry ako sam te bačio. Krekan shield, one shot. Ja sam isto. Vidim i health. Jedan shot je lik. Beži odatle. A ne mogu, mrtav. Ali to je RPG dobro. Max, bježi odatle, da ti ga... Nema heal, ali moguće. A ja, bar loot kako? Nikakva. Balon. Ja, zona. Ima rift. Dođi pa dođi... Rift tam, bolje se. Požuri, ima, vidi koliko ima healta, ajde, stigni zon. Rifta, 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 ajde, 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 ajde. Piči, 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 uf, uf, uf. Ima li onamo slurp? Na drop, na drop, na drop, jedno litru. No, onamo je slurp trak, jel tako? Da, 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 ima, ima. Nije, nije to slurp trak, ili jeste? Jeste, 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 požuri. Siguran, jeste. To je to. To, mačko, ti isto 100 GG. A gdje, gdje ovaj prvi? Išaaa, vidi gdje je on. Kako vam prvi par... Lik, lik, lik! Dva lika tu, metkova dosta i ganova. Eno ga, eno ga, ubij ga, ubij ga. Leđa, Baleksa, leđa, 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 leđa! 25! Dva puta. Ovdje nema strašan loot. Dobro, dobro, ubivo ga 25. Nema da se to ne, to ne opije svijek, dobro. Vidji mene, vidji mene, vidji mene, vidji mene. Jebeš, ide me lik hita. Kako je ovaj rocket? Obožavam ovaj gun. Evo ga prezent. Ja sad ću da bijem i prezent. Mi, brate, jako je ovaj mod ono... O, ljubičasti tac! Znači, jako je ovaj mod ono... Imam ljubičasti, imam ljubičasti. Jako je ovaj mod ono vezan da... Ko će da dobije zbog koga, vidiš ovo? Mi, brate, nakupi smo killova. Ja... Mi se razigra smo... Jebe. Koliko bolje igram, druž. Rope. Moramo da nalazimo, da nalazimo coinse. Evo ga, jedan coin s vama. Da je duplo, duplo. Jetpacka, presim čas.
Din koliko daje coin? 60. Al sealer. Gledaj mene, gledaj mene. A znam, shockwave to radiš, da poletiš. Ne, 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 a na crash pad? Pa, to. Evo ga silver coin, taj nisam nalazio do. Iđo gledaj 5 ljudi i otkaj Janković je otiša. A niko ne piše u chat. To je Janković je bil. Ajde rašam ove druge. Neko me snajpa. Ja. Gdje si ti, brate? Zatam. Čekam. Čekam, češ. Šta je ovo? Jeglik čući. Pukog balon slučajno, nisam znao šta ovo radi. Ču da im upalim RPG? Nemoj, krakašil. Nokan. Da se riftam? Jao, moraš. Krakam je shield. E ti gođen. Ne, drž se, drž se, drž se. Glavu, jebam u moj. To je to, big shield med kit, ja sam 100-100. Nisam, ne, nije bio dva mini. Ima flasher. Sani, sani. Nemoj, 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 ne trebam, ne trebam. Da se med kitam pa onda. Mislim, nemoj, ne trebam ni tada. Ajde, treći da, smo. Bače. Nećeš. Nemoj. Aaaa, ko su ovi kidovi mrtvi? Ko si ti? A, našao sam ga u random, neđe pa mi ulazi. Private party stani, evo ga. Maš rakete, imam nula. Ne. Oh. Tako je, imam dvije. To je to. 8 i 40, vtf. Ćemo da igramo rocket pa svoje? Ano, kad ćemo, brat? Mislim, ja mogu da igram dok, mislim, ono, mogu da duže da igram na pobičaj, ono. Evo ti ovi... Draper, to moću, da. Ovi će prvi dobit. Vidi kako su blizu. Pa, gdje su, ja vidim. Evo, fajtiju se namo, pogled. Oni se namo štekaju i farmaju. Zlatni coin. Ma, launch pad, dva launch pada. Ajde do njih da si launch pada, misliš? Sve ne. Imam i ja dva launch pada. Sad nisam se oni ovo riftal. Nisu oni. Bačio se, stavio sam ga. Mi njima pišemo isto ovako. Četiri tima su ostala. Ja, ovdje koliko im fali. Ne, bila je tako visoko. A trebam da bi bilo bolje. Blizu smo, nemoj toliko visoko. Ma dohvat ruke su mi. Jao. Dobili? Malo im fali. Ako im dobiju za vašiće se. Vidi koliko im fali, vidi. Vidi gdje smo mi nismo ni na polu. A mi im pišemo na mapu, vidi kako bježe, vidiš? Evo ih i drugi, pogled druge kako dolaze na mapu, gledaj! Ajde, dobijemo drugi, jel? Bi bilo kog. Idemo na prve. Dobiš, tijeli moguć. Ajde, radi up, ovo je zanimljivo, brat, iskren, jel da? Da. Ajde, radi up. Sad će doći, moram trolit. Gdje će šta ima, ben bi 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 ba, kažu da volim skori ba. Otvorena je panorama glavina.
Did you like that? Can I make you smile? I hope you run away from Камера на кожу хуйня. Алло. Да. Эй, я сам у Сторм. Мис. Ай, лайкуйте лайв стрим, поздрав, Даворе, брат мой, лайкуй, брат, лайв, великий. Великий поздрав, стеве. 6 людей, ай, мы люди, палите та лайк, субскрайб. Фали нам мало до 5590. Ні, на до 5. На 5, лише стоїть регіон. На 6К, на 6К. Ne, brate. A jest, no. Pa, nee. Da, na FSK gift od 1000. Ne, mam ja da giftam on opciju. Alo, oh. Nađi ono dedeš one vočke. Evo, to je vamo. Jo. Evo gođe, evo gođe, ovdje. Nauči, znam da ovdje uvijek. To je to. 16 smo, dobri smo. Uzde, tac. Sorry. Evo ti mini. Dobro pa. Jesam. Pozdrav, prs, pozdrav. Za tebe. Ovo ga dobijem, doći. Gdje je šupak? Na men. Dvajc. 66 i jedan bijelo. Default, muški. Ko te ubi, brat? Vide snajper 47 metara. Iz pičke, materine, lijepe me lik snajper. Ćemo li rada? Gledaj ga čebi. Ćemo da radili... Pička, materina glupa. Ajde, radi ja peš jedan game, sam mi ovo postalo zanimljivo nekako. Ne, tako nam. Dosadno je više. Pička, materina glupa. Pa da igramo, ćemo li Rocket? Ajde, koji game. Ajde, pravi partije prvo, stani Fortnite, no, pravi partije. Kako je divi, ali ko je light igra se ovo? Šta, radila? Ne mogu, ovoj, Fortnite. To bi boksa. Kik sam dobio. Čekaj, da ti paši, dobijam posto. Čo, da rajta vam ga daš, a meni si kako mi si igra RL, druže. Hoću da je green damo. Posle, 800. A kad posle? Ja, imamo 150. 1000. 1500. 2600. 1700. 1800. Uff, djevoli koš. 1800 se dobija V-boxa od ovoga battle pass. Nije 1800, ono je 500. Dobro, ja ću imat 100. Ima pjeva nešto iz muzičkog pa dolazi. A? Da ide iz muzičkog nešto da nauči i dolazi. A? Ja ću, gledaj, stani, ja ću, sam niko koja imam, ja imam 850. Na kraj sezone ću imat 950. Ja ću imat 1550. Sa stvarit svog čeva. Ne, ja ću imat 1650. Ama za 6, sa stvarit ću. Ja, 1650. 800, 900, 1100, 200, 300, 400.
Ale Alexa ne računaš od početka Battle Pass jer si već dobio te V-Bucks. Pa da ne računam. Pa koliko ćeš imat na kraju sezone? 1400. Ano dobro. Kako misli Gragata? Onda gledaš jutra live? Možda kupim ovaj... Ovaj 4 euro ovaj... Ko će ti ga kupit? A bro, kako me ovaj problem nervira. Moram kupovat komp, druž. Moram vidjet komp da kupim, ali sad ozbilj. Šta će, majmo relo? Ne, niko da igra, ovaj će da pon... A neću da ga čekam da nauči da pjeva pjesmicu. A šta, samo... Vjerujem da ja to robim... A hoću da grindam, o! Arenu. Aj, kompetitiv. Ali kompetitiv, relo. A ne mogu arenu, igram, misli. Popeli smo se malo sa Jankovići, ne mogu više. Da, čekaj, evo ga, brate. Ja... Kako ću da pikao GTA jutra? Ne pičko, vidi ovo Red Knight u šapku, evo vidio, evo od sezona... Red Knight, lažeš? Ne, sve ga joj pogledaj. Vidi ovo! Ko će da li stava da vama da ga naše, druž? Važno, evo prošao ovaj šap ovaka. Dobar Red Knight, pak. Vijede, ibak se... Naravno, gledaj, skin je došao u sezonu 1, a njegov backbling je došao u sezonu 3. Kako je to, dobro, evo. Aura u sezonu 8, o? On je skinuo chapter u ovu sezonu. Sad nešto piše u chat. Koliko lajkova? 34. A čudo, brate, kako je, svaki put mi dođe na live, 10 puta mi pita da ga pozdravim. Ja te pozdravljam, brate, pozdravljam te, evo je Alex, tako Alex? Tako je, bre. Evo i moj drug, on ima 7k. Ne, ja imam 9. On je popularni od mene. Aj Marela, ne mogu, ne mogu brat. Čekaj, ješ malo. Ne mogu, ne mogu. Znaš da sve imam modova, da sad je ovaj Fortnite, jel bote. A kako mi si igra GTA, ja... A brate, kako... Ako napalim sad PS3 igram GTA, jebim majku. Ja imam GTA online na PS3. Kako online? Fino imaš online, ako ti nije čipovan Sony, onda... Moš ono. Ajte man igramo Relo, vidiš dosadan ti fort. Ne brate, ne, malo fort. A Relo mi se igra, a mi je mu kašto ulazi ti kao tamo. A ja ću ti novaj tad pa uđi, to ti je lakše da praviš. Ne. A ne mogu više da igramam. Aj ćo. Ne. A ti reče ne moš više. A zašto ne ideš Relo? Ozbiljno. Zašto nećeš? Hoću. Pa ajde, invite tempo se party. Ne sad. Ano, katka je 9. Čekaj, malo da igramo kada šeć. Vidje, čet je ovo te ko piše ozbiljno. Kao ozbiljno. Čiji čet? Moj čet? Čudeo da ti. Naš čet, party čet. Kupljaš ti one ribe ono kad upecaš pa ti piše collect item. Ne, ja to onda gledam. Ja te družove skupim i dobio sam od toga 300 V-Bucksa, znaš? Jesi skupio ribice? Ima li koji challenge, ima li koji challenge? Gdje gledaš ti koji su challenge, reci? Otvoriš veliko dugme na joysticka, a mapu ideš R1. Ne staš. Izašam je... Na mapu, pa R1 collections, jeli? Pa to ti za te ribice. A ne, ribice ne bilo, jedan. Dva puta L1, ajde. L1. Znaš da imam kanal od klana. A ne zavisi mi suban. Profile, ovo replace, jel šta? Ti debil drože, uđi, vrati se na play ovam u lobby. Evo je. I pritiš ti veliko dugme na joystick, ovo kad mapu da otvoriš debilu. Vidiš? Dobro je. Pa vidiš i piše ti questovi. Nema mi nijedan. Ti si ti. A, quest! Pa ima name for... I onda idi R2. Idi R2, da gledaš koji ćeš challenge. Čekaj. Complete all the spy witness quests za backbling. Ču brate, ovo uradim, što je ovo? A ne mogu da igram ovaj modu creative Among Us, brate. Kako je dobro ovo, druž? Among Us. Šta Among Us da bilo? Pa Among Us ti ovaj modu creative, da pređeš te challenge sad. Among Us. Complete... Dobro, ne moramo, čekaj. Ja ću te dobijam ovaj skin, zimski.
Da bi dobio skin, bit ću ovo. Pa ja imam 8-9. Čuti, complete operation... To ti, to ti, moraš da pređeš 9 questova. Kako ih questova? Vih challenge-a ispod, vidiš i koji su ti challenge-i dolje. A ispod su ispod challenge. Ove ženke, ispod ove žene. Hoću u ženu da osvojim, dobro. Da, da, da. Dobro, aj, gasim live. Ne! A ne mogu više da igram, brate, morilo me ovo. Nemoj, brate. XP, da ima iz XP. Uff! To sti... Hoće ga ga heli. Što ispriče to? Hoće li ga dašaj? Ne, nauči. Evo, evo, gasio je Fortnite. A, top neke. A što, a što se, a, a, ja se tek vidim da ti pišeš ovo ozbiljno u chat. Ozbiljno. E, ja ću više od tebe da ispanao. Spalim neću. Ajde vidiš. Teču ću koti. Ko se farti? Ne, pa zovim. A ja gledam više od tebe. Gde sam? Zovim najde. To je to live stream, ako se želi vidim, bacite like, share i subscribe, mi se vidimo nekom naravno sad veliki, veliki pozdrav. Luka je te suba i se like, like, radiš, napiši hashtag jesam, brate, veliki pozdrav za tebe, vidimo se. Peace. Stani, stani. Znači, brate, suba i se like, like. Alo, ajmo razi roket. Kidero. Ajde, lazi roket. Hvala Luka, bar te...